sve se kockice slože u tu jednu vrlo koherentnu sliku čoveka levičarske provinencije, autokratskog duha, koji nema nikakvu duhovnost i koji ne razume, suštinski srpsku istoriju ne može da razume. On je neretko, to je jedan put, ja to nisam nikad iznosio u javnost, dok nije javno on sam o tome pričao. 2017. konsultacije sa predsjednicima opozicijskih stranaka. Dejan Šulkić, potpredsjednik, još jedna devojka i ja odem. S druge strane, to su oni zvanični sastanci. Ne. Ne Aleksandar Šešelj, vidite, lapsus, ali mogao je da bude i on, Vojislav Šešelj. Aleksandar Vučić, Ivica Kojić i bio je Selaković, tada je bio u predsjedništvu, ne znam šta, sekretar predsjedništva, recimo. Kamere iza čekaju, svi su bili parlamentarne stranke. I on mi kaže tada pred nama da ništa od Saveza komunista ovako organizovano nije postalo u smislu političke organizacije kao SNS danas. Ja ga gledam, mislim se prvo porediti svoju organizaciju sa SKU, nije baš sasvim zdravo i normalno. Drugo, porediti sa organizacijom koja je delovala u jednopartijskom sistemu, dakle nedemokratskom, takođe govori nešto o čoveku. Meni nikad ne bi palo na pamet da kažem novi DSS je organizovan kao SKU. Ništa bolje od SKU ili SKU nije postojalo do novog DSS. Pazite, da vam tako nešto izjavim, zapitali biste da li sam normalan. I da sam ja demokrata i što, mislim, s čim ja poredim, kako bih ja rekao. A onda on to više puta javno rekao. Pa sam ja to počeo da pričam onda i onako mimo kruga koji je bio tu. Hoću da vam kažem, imate još niz drugih izjava i sve zapravo potpuno se uklapaju u tu sliku koju sam malo pre delimično pisao i zbog koje ja mislim da sa njim više nikakva, pritom nemam ništa lično. Niti sam ljut, niti ga mrzim. Moram i to da vam kažem. Ja inače ne umem da mrzim. Još ga manje ga volim. Nisam ga nikad ni volio ni mrzao. Prosto ovo je čista politika. Mislim da sa njim, ja sam u to 100% uveren. Što opet ne znači da ne grešim, ali pošto ja sa svojima donosim odluke zajedno, ja polazim od pretpostavke da sa njim nije moguće boriti se za srpske nacionalne interese. Šta više, mislim da je on glavna prepreka za borbu i odbranu srpskih nacionalnih interesa i sledstveno mislim da je njegovo slabljenje, odlazak, smena, glavni imperativ u toj istoj borbi. Ništa više, ništa manje. Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledaoci narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija Intervju, produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet u goste došao predsednik Nove demokratske stranke Srbije, narodni poslanik dr. Miloš Jovanović. Pomoz Bog, gospodine Jovanović. Bog vam pomogu i svima nama. Evo, gospodine Jovanović, kad sam rekao narodni poslanik, hvala Bogu, vi ste, nazovimo i u bivšem sazivu, bili narodni poslanik, kada će Bog i sad i u novom sazivu Skupštine Srbije. Pričat ćemo i o tome, jer ispad da je koalicija NADA, tako reći, jedina patriotska opcija sad u Skupštini Srbije, što nije lepo. Hvala Bogu da bude više, ali mene zanima za početak, pošto i mene to kačilo u životu ove godine sve, a vi ste ipak i profesor na Pravnom fakultetu. Zanimam, šta se dešava sa Srbijom pa da sve punimo sve više zatvore sa ljudima koji idu u zatvor zbog političkog stava? Imali smo Srbe na Kosovu kao političke zatvorenike u albanskim zatvorima, ali ove godine, pa ja mislim, skoro i 100 ljudi je sad završilo zbog političkog stava. I vi ste Dame Knežević i Brkić i sad ljudi. Šta se dešava? Vrlo jednostavno, represija raste. Ja sam to nekada rekao, nekom trenutku, pre već više meseci, kako se približava kosovska kriza svom krajnjem raspletu, a kada je u pitanju Aleksandra Vučić, rasplet je potpuno jasan, to je predaja naše državne teritorije, izdaja Kosova i Metohije. Represija srazmerno tome raste i ne sme se čuje drugi glas i ne sme da se to, i o tome su više glasno govori. Nema to neke velike tajne, dakle, niti je to nešto što je čudno. Kako idemo ka tome, sad su i tablice šiptarske, odnosno RKS, statističkih institucija, mogu neometano da prolaze centralnom Srbijom. Francusko-nemački sporazum je prihvaćen već u januaru usmeno, pa je to potvrđeno u februaru u Briselu, pa je onda to u martu Ohridski sporazum, koji je aneks tog prvobitnog sporazuma, potvrđeno po drugi, da ne kažem treći put.
Tako da idemo u pravcu sprovođenja tog sporazuma, kažemo, ova priča s tablicama je u funkciji tog sprovođenja, te takozvane normalizacija. Normalizacija znači da Srbija treba da prihvati secesiju svoje južne pokrajine i u tom smislu, pošto je to i protivustavno i antidržavno delovanje i može da dovede, i da će Bog da dovede do nemira, mada bi najlepše bilo da uopšte ne dođemo dotle, represija režima jača, mediji se zatvaraju, ja nisam gostovao evo godinu i po dana, malo više, dakle, 3. aprila 2022. godine, jedan jedini poziv nisam dobio za ove 4 televizije sa nacionalnom frekvencijom koje su komercijalne, dakle, privatne, i mislim da se to neće promeniti u nekom skorijem periodu, tako da vi vrlo dobro na svoj koži ste osetili u zatvoru, u pritvoru, kako to izgleda. Ja ne na taj način, ja kroz ove prljave kampanje koje me prate već 10 meseci od strane režima, koje ništa to nije posebno, naravno, ali hoću da kažem, sve ide svojim tokom iz perspektive Aleksandra Vučića. Da, ali on je jedno vreme nas desničare uglavnom zatvarao, sad je počeo i levičar, uslovno rečeno, ako možemo u 21. veku da govorimo o nekoj levici, čistoj desnici. Ne, mene zanima da li onda ova vlast može da se jednim izborima samo reši ili moramo da se pripremimo i za nešto više osim izbora da bi promenili režim ovo. Veliko pitanje. Ja sam bio od onih, možda sam tu pogrešno procenio, koji do relativno skora, dakle do pre nekoliko meseci, sam mislio da ta priča da moramo se spremimo za ulicu, da oni neće otići mirno i tako dalje. Mislio sam da je prenaduvana, da je preterana. Da prosto ćemo moći kakvim takvim institucionalnim putem da ih slabimo i to kad krene, ne treba njih mnogo precenjivati, dakle ne treba ih podcenjivati, ne treba ih precenjivati režim Aleksandra Vučića. To kad krene da pada, to će kao kula od karata, dakle miševi pobegnu s broda i pacovi najbrže. I to se osjetilo, recimo, nakon ovih tragedija u Mladenovcu i pre toga u Vladislavu Ribnikaru, ogledu na osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, kada su bili oni protesti koji su okupili zaista veliki broj ljudi, zaista se uzdrmala vlast i nakon kontramitinga koji je bio fijasko, da se ne lažemo, kontramiting Srpske napredne stranke je bio potpuni debakal, osjetilo se to u njihovim redovima. Ja znam da su već ljudi neki počeli da bacaju udice, odnosno da bacaju prave mostove, alternativne puteve da prave ka drugim strankama, ka drugim opcijama, da budu malo prijateljski viđeni tamo za slučaj promene, da se ne nađu baš nasukani. Tako da je to mnogo klimavije nego što se nama čini. U tom smislu i neka ozbiljnija izborna pobjeda, ja sam se nadao da će ta izborna pobjeda doći u Beogradu, bi imala velikog značaja, ali kažem, do pre par meseci sam isključivao mogućnost da to ide drugim putem koji nije institucionalni put. Od pre par meseci više ne isključujem i tu mogućnost, ne priželjkujem je, nadam se da se to neće desiti, ali priroda ove vlasti, vi ste pomenuli represiju i ta zatvaranja, mislim da se malo i psiha njihova promenila. Naravno, bili su skloni tome, ali vi vidite da se tu malo izgubio razum, izgubio se dodir sa realnošću, moć ih je opila, vlast, a zapravo moć, vidi se da ih je opila. Ovo je posljednji snimak Aleksandra Vučića i Siniše Malog. Znači, to mi je na nivou snimak iz kola. Voza se Beogradom na vodi, ona, kako se zove, ona novogodišnja bajka, ima tamo neka manifestacija. Ne, lepa brena. Nakon par dana nakon izbora, protesti u toku, znamo da izbor u Beogradu je bio nelegitiman zato što je mnogo ljudi dovedeno, to je zloupotreba prava na prebivalište, dakle čista kao suza. I oni u svemu tome, on kao vozi nešto u duksu, Siniša Mali kao nešto snima za mreže, smejulje se, priča kako sve divno i lepo i ovaj na kraju pušta, rekao ste, lepu brenu, 4 godine duge, godine bola, godine tuge. I sad vidite kako čovjek sad i prst u oko i opozicija, ali i da opozicija, manje više svimi i građanima. Dakle, mnogo građana Beograda, ja verujem, većina ipak opozicione nastrojena. To što su opet propali neki glasovi, to što je Nestorović uzeo, to što je uzeo, a da ne znamo tačno kakav je njegov stav u smislu odnosa prema Aleksandru Vučiću, znamo da nije neprijateljski, to je znamo. A koliko je prijateljski, to ćemo vidjeti tek u narednom periodu. Hoću da vam kažem, na sve to vi se šetkate, vozikate, snimate i puštate, pevušite na Brenine stihove, pokazuje da ste se zaista odjavili od realnosti, da vas je moć opila. I kad dođete u tu situaciju psihološku i psihičku, to zaista može da bude rizično i zaista može da nas dovede do nekih scenarija koji prosto nisu poželjni. Srbima treba sve, samo ne opet nemiri na ulici, da ne kažem nešto gore. Ali on diktira tempo, on je vlast, on ima odgovornost. A Bože moj. A da li će on pustiti uopšte Beograd u bilo kom trenutku dok je predsjednik Srbije? Pitam vas, je li on i kada je u pitanju
mesna zajednica... Ne pušta ništa. Ništa, a tamo li jedan Beograd sa ogromnim budžetom? Ja mislim da neće i zato je bilo bitno da se u Beogradu jasno izrazi opozicioni stav i da se kaže šta ćemo raditi. On Ljig nije pustio, odmah su dva, čini mi se, odbornika preletela. Što bi trebalo sad malo ozbiljnije pojačati proteste ispred domova tih ljudi i malo prosto krenuti. Imaju Amerikanci onaj izraz shame and blame ili blame and shame, shame and blame. Dakle, staviti na zid srama, na stup srama, staviti sa sve slikama, imenom, imenom, prezimenom, neki odgovaraju za svoj obraz i to što su ga ukaljali. Dakle, praviti akcije tog tipa, malo, jer to odsustvo morala je toliko duboko se ukorenilo danas u političkoj eliti, a Boga mi, ja se plašim i šire, da moramo da delujemo i na tom planu moralnom, jer bez toga nema ništa. Šta god ko pričao, moral u politici ipak mora da postoji. Ponavljam, šta god ko pričao. To mislim na onu izjavu pokojnog premijera Zorana Đinđića, mislim da mu je ta bila pogrešna, nije jedina, ali ta je bila zaista pogrešna. Tako da Beograd, ako Ljig nije dao, Beograd također neće dati, ali ima to jedna drugačija činjenica. U Beogradu on nema većinu i morat ćemo sa gospodinom Nestorovićem da konačno izađemo na čistac, da vidimo šta ta čovjek, šta ta grupa ljudi želi. Jer recimo, vi rekao ste desna opozicija, samo mi. Aleksandar Pavić, ja ne sumnjam u njegovo patriotsko osjećanje, zaista. Mogu da budu ovakvi, onakvi, svi čudnovati, manje čudni, ali ja verujem da Aleksandar Pavić iskren, verujem. Možda i grešim, ali lično verujem da je iskren patriota. Bio sam u prilici pričao s njim nekoliko puta i verujem da je to njegovo najdublje ubeđenje, borba za ovu zemlju, za ovu naciju, za ovaj narod i za naše nacionalne interese. Ali ostaje činjenica da su dobili odgovornost. A da mi nekako mi se deluje da od odgovornosti beže. Ona Nestorovićeva rečenica od pre par dana da ne može na njih da se svali teret vlasti u Beogradu, pa ne, može, baš može. Znači, stvar je potpuno jasna. Imate SNS i SPS koji više nemaju većinu, ne mogu sami da vladaju, imaju 54 odbornika u sve te, uslovno rečeno, krađe ili ti zloupotrebe prava na prebivalište i imate opoziciju koja se jasno izjasnila za promene na 50 mandata ili ti odbornika, odborničkih mandata, imate Nestorovića. Znači, 54 vlast, SNS, SPS, 50 ostatak opozicije i 6 Nestorović. U svim ovim okolnostima neregularnim i tako dalje. Znači, na njemu je da donese odluku. Dakle, nema sad bežanja od odgovornosti, gospoda. Tražili ste odgovornost, dobili ste deo poverenja ili poverenje dela građana, sada morate dati odgovor. Odgovor je da li menjamo vlast u Beogradu, ja bih to iskreno želeo i mislim da je to dobar put, jer moramo da razvlastimo, da oslabimo vlast koja izdaje Kosovo i Metohiju, režim koji je kriminalan, ili ćete se prikloniti režimu, ili idemo na nove izbore, ali recite i to. Nema većine, idemo na nove izbore, a ako idemo na nove izbore, onda će i tad morati gospodin Storić za preuzmu odgovornost da kaže a šta radimo nakon tih ponovljenih novih izbora, jer teško da će se nešto bitnije promeniti. Ili toliko, mi ćemo se truditi da sama opozicija ima većinu, ali ako opet bude on odlučivao i bude taj jezičak na vagi, više zaista nema bežanja odgovornost, mora u toku kampanje da kaže ja sam za smenu ili sam za kontinuitet. Inače, ne treba glasati za njega. Ako ćemo svaki put, svake druge nedelje idemo na izbore zato što jedna grupa ljudi nema hrabrosti da preuzme odgovornost i da se opredeli, onda ne treba da budu u politici uopšte. Ono što sam ja video i čuo na konferenciji za štampu Mi glas iz naroda, a i što su posljednje dali u saopštenju, oni su jasno rekli da su za nove izbore u Beogradu. Tako sam ja, pošto sam pratio. A Nestorović u jednom trenutku na konferenciji rekao baš za to, ako budu nove izbori, njihov stav je isti i oni smatruju da će svaki izborni ciklus samo jačati i da će biti to sve dok oni ne budu dovoljno jako. Imali 51% šta? A jaki, nije rekao 51, nego dovoljno jaki da mogu da se njihovi interesi ili njihovi zahtevi uzimaju mnogo ozbiljnije nego samo sa 6 poslanika. Pa ja mislim da je to neozbiljna priča. Otprilike čekaju da zbu... Znači, sad ćemo ići 10 puta na izbore da bi oni došli sa 5 na... Kada bi uopšte i došli, ja mislim da bi pali, ali to je sad njegov račun, neću ulaziti u to. Da bi sa 5 došli na 7, 8 ili 10, pa će onda se to nešto promeniti. Mislim, glupost i neozbiljnost, što se meni tiče. Pritom niko neće tolerisati da... Pa to je čista kalkulacija politikanska u tom smislu. Oni sada imaju polugu da utiču. Ja sam sanjao na prethodnim izborima da imam tu polugu. 2022. sam rekao javno, i to ne jednom, nego 2-3 puta, da sanjam da budem taj jezičak na vagi. Da bih nam jedan novinar rekla, da biste ocenjivali, rekao, ne, da bih nametnuo svoje ideje.
Jezičak na vagi ste jezičak na vagi, da li imate 5 ili 7 ili 8%, bitno je da od vas zavisi sudbina vlasti. I onda možete da kažete s tim što je to bilo pre januara i francusko-nemačkog sporazuma. To je bilo 22. godine u aprilu. Na tim izborima sam molio Boga da budem u poziciju koju Nestorović sada. I ne bi rekao, jo, pa ja neću ni sa kim, pa ovako, pa onako. Pa ćemo na, ne, tačno bi rekao, ovo, ovo i ovo. Može, može, ne može, ćao, doviđenja. Da, ali tada je bio problem sa preletanjem. Sa ljudima koji su preleteli, da li možete vi da iskontrolišete, i to se postavlja pitanje uvek kada je opozicijna lista, jer su pritisci stvarno ogromni. Pa i bić. A da li možete nije bilo svoje? Bilo, recimo, bio je sa liste POKS-a Vuk Stanić je preletao, on je bio 57. Bogu hvala. 56 su imali nakon ponovljenih izbora na onih koliko biračkih mesta. Dobro, nego sam mislio i bilo je preletače i da li možete sad svih 6 svojih... Sedam. Izvinite, da sačuvate. Pa gledajte, ja garantujem, mislim garantujem, imam puno poverenja u ljude sa liste i koji su u Novoj demokratskoj stranci Srbije, imam puno poverenja u Vladimira Štimca, a imam poverenje i u ljude iz POKS-a. Ja sam Vojislavu Mihajloviću baš zato i rekao da stavi između ostalog i ćerku, duša ona je 10. Dakle, nije u tih 7, ali on je stavio svoje najbliže saradnike i on apsolutno garantuje za njih, tako da smo mi ne jedno, nego nekoliko puta pričali o tome koliko je važno da imamo ljude koji neće izdati. Jer se radi o tome, to se kaže da pokleknu. Ne radi samo da pokleknu, nego da izdate i da ukaljate obraz. Dakle, imam puno poverenje u svoje, on ima puno poverenje u njegove, ja imam puno poverenje u Vladu Štimca, koji nije ni član Nove demokratske stranke Srbije, niti POKS-a. Da li poverenje može se izigra? Možda i može, sumnja će to biti slučaj ovde i sada, ali uvek može, a sam zato i rekao pre izbora, ako neko sa neke opozicione liste, naše ili ovih Srbi protiv nasilja, preleti, ja ću pozvati na proteste. Jer je to prekrajanje izborne volje građana. Formalno, pravno, svako ima svoj mandat i vlasnik je svog mandata i može da. Ali, u suštini bi to bila prevara građana, jer smo mi jasno rekli. Nestorovićevi nisu, niko nije ni očekivao će preći cenzus, sad da se ne lažemo. Osim te poslednjih 10 dana su dopirali do svih glasovi da ozbiljno rastu i da su vrlo verovatno preko cenzusa i u Beogradu i na Republici. Ali dobar deo kampanje niko nešto nije mnogo računao njih, niti razmišljao o njima. Ja ih nisam ni pratio i mislim da se nisu opredelili jasno u kampanji da li će ovako ili onako. Mi jesmo. Kada bi neko s naše liste ili sa liste Srbi protiv nasilja prodao mandat, jer se radi o tome, to apsolutno idemo na proteste. Od njegove kuće, malo prepomenu smo Ljig, preko, jer to je prekrajanje izborne volje građana, mislim, nikakve dileme nema. Tako da, ja mislim da neće ići oni tim putem, suviše krka situacija da bi to radili. Pretpostavljam da im je glavna adresa za pregovore lista Mi glas naroda, pa uspeju, ne uspeju. Ja se nadam, kada već očigledno nećemo smeniti vlast uz pomoć gospodina Nestorovića, kada već to neće biti slučaj, da idemo na nove izbore i da nakon tih novih izbora konačno razvlastimo SNS u Beogradu. Meni je krivo, valjda... Uz uslove, izvinjam se ja. Uz, naravno, mora se prečistiti birački spisak. Neko ko boravi ovde, nije problem. Neko ko ima formalno boravište, a ne boravi ovde, a po slovu zakona morate da dobijete... Možete dobijete boravište kada se nastanite u nekom mestu sa namerom da tu stalno živite. To je slovo zakona. I da vam tu bude centar životnih aktivnosti. To je slovo zakona. Zakon o prebivalištu i boravištu. Član 3. ili 4. Centar životnih aktivnosti. Onda se nastavlja profesionalnih, ekonomskih, socijalnih i sad još par stvari koje čine da je vaša povezanost sa tim mestom utemeljena. Dakle, koji potvrđuju vašu povezanost sa tim mestom. Vrlo jasno. Neko ko ne živi u Beogradu, u Somboru, u Pirotu, u Kraljevu, u Kruševcu, u Čajetini, ne može da glasa tamo na lokalnim izborima. I ako mu je neko dao prebivalište, zloupotrebio je pravo na prebivalište jer mu je dao suprotno slovu zakona. Ponavljam, slovo zakona traži da ste tamo nastanjeni s namerom da tamo stalno i živite i da vam tamo bude centar životnih aktivnosti. Ja, ali kako sad, ja sam malo zbunjen zbog ovih novih ličnih karata. U starim se pisalo da i vaše adrese, sad ne piše, nego treba... Na čipu se očita. Da, ali na izbornim mestima nema čip. Nekoga ubaci u spisku. Kako ide... E sad, a ne može neko da ubaci u spisak. O tome se radi. Ne može neko da da. Znači sad, sve to malo drugi problem, o tome razmišljam unutar opozicije, kako operativno to kad znate da MUP nije vaš, kad znate da MUP ne služi državi, nego služi režimu, kako doći do toga? Morat ćemo da napravimo neku komisiju, kažemo sad o tome razmišljamo i mozgamo i pravimo neke mere, morat će tu MUP malo da otvori vrata, morat će malo da vidimo
da se prosto taj birački spisak pročisti, jer prosto ja nemam ništa protiv ljudi koji ne žive u Beogradu. Naprotiv, ja da nisam rođen ovdje, vjerujte, ne bih ni živio. Sve je gori grad za život u svakom pogledu, naročito za porodicu. Slažem se. Naročito za porodicu, zagađenju da ne pričam. Guživi u ludilu. Ali nije normalno i nije legitimno da bilo ko ko ne živi u nekom gradu glasa za lokalni izbor u tom gradu. Prosto to se ne radi, kažem, to je protivno slovu zakona u suštini. Prema tome, to moramo da počistimo, da prečistimo taj birački spisak. Kako, kažem, nije to teško ako imate MUP koji je profesionalan. Postaje užasno teško kad imate MUP koji je u službi režima Aleksandra Vučića. Na tome ćemo da vidimo i poradit ćemo. Nekoliko to ideja ima, mi imamo sastanke neke ovih dana, pa ćemo staviti malo i na papir grupno to što imamo, da vidimo što je najbolji način, jer besmisleno izaći na izbore pod istim uslovima. I naravno, medijsko prisustvo mora da bude ipak uravnoteženije, jer, kako bih vam rekao, ako se oni ne skidaju sa ove četiri televizije, Happy Pink, B92 i TV Prva, a vas nema nigde, prosto, izbori se dobrim delom i tu dobijaju, pre izbora, dakle, medijskim prisustvom. I ostalo, samo s tim završam. Bilo je par analitičara koji su rekli da je, recimo, mislim da je čak Ljilja Smajlović tako nešto rekla, potpuno je pogrešila, ako je to zaista rekla, u izbornoj noći, ja nisam sve pratio, da je lista gospodina Nestorovića dokaz da se može bez medija. Pa to sasvim suprotno. Njihova lista je dokaz da mediji mogu da vas naprave. Oni su svi proizvod aktuelnosti na Happy-u. To je emisija koja je najgledanija godinu i po dana unazad. Oni su se tamo ređali i to je zapravo... Mreže posle samo mogu da malo potvrde popularnost koju su stekli na klasičnim medijima poput televizije. Dakle, ne može se bez televizije, moramo i o tome da porazgovaramo u budućnosti unutar opozicije. Olako smo mi prepustili te medije, naročito te s nacionalnom frekvencijom, bez borbe, a i oni po slovu zakona o informisanju i o elektronskim medijima moraju da osiguraju pluralizam kada je u pitanju politička debata. I pluralizam uopšte uze. A ko je uključen u tim razgovorima? Koje stranke učestvuju? Tek počinjemo, sad ću vam kažem. Mi smo imali jedan sastanak stranke opozicije, odnosno Srbije protiv nasilja. Vi znate, ja smo jasno rekli kao Srpska koalicija NADA da ćemo nakon ovih izbora razvlašćivati režim SNS-a svuda gde je to moguće. U Beogradu je to moguće da ne bude nekih većih potresa, jer se mi ne slažemo s Srbije protiv nasilja i mi se ne slažemo, pa da je tamo to šaroliko i to da vam kažem, i to se i vidi, nažalost. Mnogo babica, pa ponekad bude i kilavo dete. Zapravo, neretko bude kilavo dete kada je mnogo babica, ali tamo je baš puno babica i previše. I onda rade tako pomalo, čini mi se nekad stihijski, ali da ne ulazimo sada u to. Ali u Beogradu, bez obzira na te razlike, se ne rešava ni pitanje Kosova i Metohije, niti Evropske unije, niti sankcija Rusije, niti podrške Ruskoj federaciji, dakle ništa od toga, ovdje urbanizam i niz drugih stvari koje su komunalne prirode, ali ono što bi se rešilo, uzeli bi od SNS-a jednu od njihovih kasica prasica, izvinjam se, ne izrazu, ali Beograd je njima kao sve, ali Beograd još ima veliki budžet, također sredstvo za finansiranje njihovih aktivnosti, znači meni je cilj da oslabim režim koji prodaje našu zemlju, koji prodaje Kosovo i Metohiju, Beograd idealno bilo mesto da ga oslabimo tu. I ne samo što bismo oslabili njih, nego bismo učinili promenu pojmljivom. To bi bio prvi put da oni gube neku opštinu, u ovom slučaju na veliki grad, u ovom slučaju glavni grad zapravo. Mi od 2012. godine im nismo preoteli ili oslobodili ili promenili vlast nigde gde su oni zauzeli Busiju. To je već jedno ozbiljno pitanje da promislimo naše opozicijno delovanje da li bilo efikasno ili nije. Da se ne lažemo, nije. Znači, Beograd je tu bilo idealno mesto. Dakle, mi smo to jasno rekli, ovi su to jasno rekli i mi ćemo, i ovom postizbornom periodu, pre toga nismo sarađivali, osim u tom načelnoj saglasnosti da menjamo vlast u Beogradu. To je ta ekipa, dakle, neki ljudi sa te liste i ljudi Srpske koalicije NADA. Da vam kažem, druge mnogo i nemate, ako ćemo iskreno. Ne, mene zanima, i ovaj put je mi značim van toga. Mi je i ovo, mi glas narode i ovaj put van toga. Pa, nažalost, zato što su oni, ja sam, kako bih rekao, ja sam, i to je čak rečeno javno, ja sam rekao javno, pa je gospodin Storić nakon par dana to potvrdio. Ja sam imao jedan njegov broj, nikad se nismo čuli ranije, ali sam imao jedan njegov broj i dali su mi sutra neki drugi njegov broj. Ja sam na oba ta broja prvo sam pozvao, a posle, verujući da on ne zna koga zove, sam poslao istovetnu poruku. Ja imam do telefonu, ništa to, doktore, čestitim rezultatima, da li ste voljni da se vidimo, da porazgovaramo sve ove sa parafrazerima, ali to je manje više to, dakle, jedna rečenica. I predstavio se Miloš Ivanović. I nisam dobio odgovor, posla se gospodin Storović
ne hvalio ili rekao da jesam pokušao da ga kontaktiram, ali da on nije video zašto bi meni odgovorio. Ja mislim da elementarno vaspitanje nalaže da odgovorite, pa makar odgovorili hvala puno, ali nema razloga i nemamo o čemu da pričamo i to je odgovor. Ćutnja je prvenstveno nevaspitana kad ne odgovorite na poruku, a drugo, i jeste poruka pokazuje i to je rekao javno da nema razloga s nama da razgovara. Kažemo, situaciju vidi drugačije. S jedne strane se zalaže za borbu za očuvanje Kosova i Metohije, ali neće baš da ruši režim koji Kosovo i Metohiju prodaje. Meni je to malo kontradiktorno. A onda se vadi kao i ljudi iz režima kada me napadaju, pa da, ali neću da to radim sa ljudima koji su za isti taj francusko-nemački sporazum. Pa jeste, u Srbiji protiv nas ima ljudi koji su za francusko-nemački sporazum. Ima ih i koji kažu da su protiv tog sporazuma. Da li su iskreni u tome, ja ne znam, ali ih ima koji kažu da su apsolutno protiv i gospodin Ćuta Jovanović i Miki Aleksić i da ne nabrajam dalje. Nebitno što ja mislim u iskrenosti njihovo ili ne, tako barem deklarativno kažu, ali čak i to nebitno. Sve i da su svi za francusko-nemački sporazum. Ovaj ga je prihvatio, ovaj ga primjenjuje. Valjda je cilj svakom patrioti koji hoće da zaustavi to ludilo i tu izdaju, da smeni onog koji trenutno dela i koji izdaje. Tablice su posljednji primjer u nizu. RKS tablice koje će se neometano šetkati centralnom Srbijom. Znači, to je primjena ovog sporazuma. To je ta čuvena normalizacija odnosa koja je zapravo zahtjeva da mi priznamo secesiju u našoj južnoj pokrajini. Znači, on to radi. Sad čovjek vam to radi. I radi. Radi od januara, februara, marta i konkretno radi na tome. Vrlo konkretno. I onda neko kaže, pa ja neću da ga rušim jer su ovi isti. Pa čekaj, i da su isti, treba prvo... Znači, neko puca na vas i vi kažete, ja neću da se borim protiv tog što puca na mene s ovim jer su oni isto loši. Pa da, ali ovaj puca. Prvo moraš da sprečiš njega da puca, da ga ubiješ. Figurativno govoreći, naravno, da ne završimo sad i vi, a opet ponovo u kanđama represivnog aparata gospodina Vučića. Znači, prvo treba njega da neutrališete, a onda ćete sa ostalima da vidjeti. Pritom ima još jedna druga stvar koja je isto nepoštena i to su i neki desničari govorili kao dovedu da se oni ne vrate. Pa to je manipulacija. Niko ne kaže da se oni ne vrate. Prvo, koji oni? Nije ovo 2000. godina. Četvrt veka prošlo od 5. oktobra. Ne radi se o tome. Drugo, i mi dolazimo. Ne mogu oni da se vrate bez nas, uslovno rečeno, da dođu na vlasti, da uzmu poluge vlasti. Niti možemo mi bez njih. Dakle, M ćete sprečiti ovoga da dalje vršlja i da izdaje, M otvarate medije i onda ulazimo u boj. I uopšte ne sumnjam da mi u tom boju dobijemo. Ne može United grupa da dobije. Jer većinski Srbi su patriotski narod, normalan narod koji hoće da ima Srbiju na koju je ponosan, sa Kosovom i Metohijom, sa svojim manastirima, sa svojim svetinjama, sa svojim duhovnom vertikalom i sa svojim narodom. Tamo još uvijek ima 100.000 naših ljudi, našeg naroda. Znači, to je većinski stav Srbije. Pa ne može dobiti nikad Dragan Đilas, jeste normalno, o čemu pričati. Ali mi sad nemamo uslova, ovo što se izborimo za to, i onda kad mi neko da ta izgovor, pa ja sam protiv ovoga, kosovske izdajničke politike, ali nisam protiv Aleksandra Vučića. Pa ne biva. Ne biva. Jer Aleksandar Vučić je taj koji je tu kosovsku takvu politiku definisao, izdajničku, i koji je sprovodi. E, se slažemo u vezi s tim. 300%. Pa vi ste prvi to govorili na mitingu vašem. Zato ste bili 50 i nešto dana u pritvoru. Čisto jasno kao suza. Jasno kao suza, čisto kao suza. Jasno kao dan. A prvi na listi njihove, ako ništa drugo, SNS uvek na svim izborima. Pa ne, to je njegova politika. I onda, što da ga ne rušimo u Beogradu, što da ga ne slabimo, što da ne slabimo tu organizaciju koja to sprovodi. Neko kaže, pa da, ali neću s ovima. Tako da ta pozicija gospodina Nestorovića prosto ni logički, ni politički nije održiva. I mislim da vam kažem, slušajući ga malo i gledajući da su malo im je voda ušla u uši, možda greši. Malo je to bilo pretenciozno i nadobudno. Da vam kažem nešto, gospodin Nestorović nije mlad momak. Ima 70 godina, će da napuni 24. godine. Ima dovoljno životnog iskustva. Znate, kada nešto tako lako padne u šake, a prilično su lako dobili ovakav rezultat, prilično lako, da se ne lažemo, bez neke velike muke, borbe i tako dalje. Znači, nisu bili u borbi za to, nego onako, malo taj happy, ne malo, nego puno, malo to po mrežama i onako. Nisu bili ni napadani. Sad im je odgovornost. Znači, čovjek sa takvim životnim iskustvom verovatno zna da nešto što lako dođe, neretko lako i ode. Pogotovo ako bežite od odgovornosti kao što oni sada beže. Dakle, neke odgovore će morati da daju. Završam s ovim. Činjenična situacija je sledeća. SNS i SPS nemaju većinu u Beogradu. Činjenična situacija je sledeća. Opozicija nije dobila koliko je smatrala i koliko je možda analizirala da treba i očekivala da može da dobije. I činjenična situacija je sledeća. Vlast u Beogradu. Da li ćemo smeniti režim Aleksandra Vučića u Beogradu
ili će on opstati na vlasti u Beogradu, a onako nema većinu, zavisi od gospodina Nestorovića. I činjenična situacija je sledeća, ako neće ni jedno ni drugo, postoji izlaz sa novim izborima, a to će biti posljednji izbori u Beogradu, onda ćemo trajati posle toga 4 godine. Jer ne možemo zbog jedne grupe ljudi koja ima kalkulaciju da će rasti, što inače mislim pogrešna kalkulacija i pogrešan račun, da idemo na izbore 10 puta da bi oni došli do svog zacrtanog. I pritom da se ne lažemo, neće promeniti politiku Aleksandra Vučića. Ja sam se trudio do januara 2023. godine, dakle ove godine, da svojim odgovornim ponašanjem utičem na to da on ne izda kada dođe taj moment stani pani. Pokušao sam da objasnim i time što sam bio jedan od retkih opozicionara koji imao da pohvali neke stvari, pa su me zato i napadali da sam Vučićev i takve besmislice, i na neki način sam stavio do znanja, ako bude, i ne samo ja, svi mi iz opozicije desne, i na ovim nekim sastancima opozicije i njega, bilo to u Skupštini nekoliko takvih sastanaka, ako bude stani pani za državu, tu smo. Tu smo. Šta god da treba. Treba budemo ministar, treba se sklonimo iz politike, barem ja, šta god treba. Tu smo. A to je podrazumelo da ona Svetog Jovana ove godine kad su došli nesretnici iz Amerike, Evropske unije, Francuske, Nemačke, Italije, 5 ovih izaslanika, dakle Gabriel Escobar, Lajčak i ova ostala trojica, da on taj plan vrati njima i kaže ovo je za nas neprihvatljivo. Ne želim rat, ne želim sukobe, znam da ste vi jake države, zapadni svet, želim saradnju, ali ovo je neprihvatljivo, protivustavno je i suštinski neprihvatljivo. On je to morao da vrati. U tom papiru nema pregovora, to je papir o implicitnom priznanju secesi. Da je to uradio, ako me pitate da li bi ga je podržao u tome, apsolutno da. Ne zbog njega, nego zbog politike koja se onda tada vodi. To bi bio prvi put od 2008. godine da smo mi obrnuli smer cele te situacije. Ali meni je bilo jasno da se to neće dogoditi kad je već u januaru, početkom januara uklonio barikade. Barikade su bile tadašnje posljednja šansa da se konačno taj smer iz stalnog popuštanja, stalne defanzive, povlačenja linija odbrane, krenulo to 2008. godine rekonfiguracijom UNMIK-a, 2010. izmeštanjem pregovora Sjedinjenih nacija na Evropsku uniju, 2011. tehnički dijalog, tad smo prvi put priznali njihove lične karte po boku. Dali im kopije katastarskih i matičnih knjiga, postavili ono integrisano upravljanje granicom, zamijenili administrativnom linijom, i uvek će to biti administrativna linija, a jednog dana neće biti ni te linije, da vam kažem, ali o tom potom. Znači, tad je to krenulo, pa je krunisano briselski sporazum, to je radila DS vlast sa SPS-om, pa onda SPS sa SNS-om nastavio, pa briselski sporazum, sve to znate bolje nego ja. Gde smo povukli i naše pravosuđe sa severa, pa civilni zaštitu razmontirali, pa elektroenergetski sistem, osnovali filijala, dakle, ćerke firme po kosovskim secesionističkim zakonima i tako dalje. Znači, uvek je bilo u istom smeru. Smeru našeg poraza, smeru povlačenja države Srbije sa Kosova i Metohije, njenih institucija. Barikade su bile moment decembra, prošle januara ove godine, da se to konačno preokrene. Da se stane i da se krene u neku vrstu ofanzive. Kad sam video i kad u par sati je on to bio prelomljen, no bio prelomljen, ja vam garantujem, neko je došao zapada, rekao, više nemoj se igraš. Posledice će biti ovako, ovako i ovako, i možda i po njega lično, neću da ulazim u to. I on je to uklonio da nije dobio ništa za uzvrat. Tad mi je bilo jasno da više od te priče nema ništa. Od priče Aleksandra Vučića, kome treba ili koga treba hrabriti da ne izda. Nema više ništa i desio se onda francusko-nemački sporazum. Od tad smo mi najljuči neprijatelji i kažem, Nestorović, gospodin je jako naivan ili neiskren, ako misli da može više na to da utiče. A kad smo kod tog pritiska zapada na naše političare koje odlučuju, da li postoji, makar kod vas, ako ne znate odgovor za druge političare, faktor Đinđić u smislu, Đinđić kad se okrenuo zapadu, ja zapadu okrenuo da rešava Kosovo sa patriotskih stajališta, popije metak i da i to crne zapade ubije. Da, i da to stoji kao neki mač iznad glave svakog političara u ne. Srbiji, kao opomena da će mu se isto desiti. Prvo vam kažem, mene baš briga da će se to isto desiti. To nisam neki hrabar čovjek, nisam ni neki veliki plašljivac, ali normalno sam konstituisan. Dakle, dobro, i bili su 63. Padobranska. Pa dobro, jesam, ali nisam... Tamo ne idu obični ljudi. Ali recimo, nisam bio u ratu, sam služio tek 2003. godine. Ali ne biraju obični ljudi. Pa ne, ali znači, normalno sam. Nije ovo sad ni lažna skromnost, niti. Znači, dobro, nisam plašljiv, ili nisam pretrano plašljiv, nisam ni neustrašiv. Mislim da sam baš tako, normalno konstituisan i spreman sam se žrtvovati za svoje ideje. To sam spreman. Koji vi ostalo? E sad ovako. Dve stvari. Prvo, ili čak i tri, ali ide dve. Prvo, ta generacija političara napravila veliku grešku. U njih spada i Vojislav Koštunica. Ali to je normalno. Za Koštunicu to čak i objašnjivije nego za Vrana Đinđića.
Oni su u zapadu vidjeli slobodu. Ne zaboravite da su oni ljudi koji su bili disidenti ovakvi ili onakvi u komunističkom režimu. Nije kod nas ta disidentska aktivnost bila tragična kao u istočnom bloku, u Sovjetskom savezu, dakle nije tu bilo gulaga. Mislim, Goli otok je bio prvenstveno za staljiniste. Ovo je još jedan paradoks Titove Jugoslavije. Prvenstveno za staljiniste. Oni su sami izgubili posao na univerzitetu pa pređu na institut. Imaju plate, imaju, mislim, nije to, kako bih rekao, ponavljam, nije gulag ni u jednom segmentu. Da li bilo sjajno, nije, ali ipak je ovo bio jedna liberalnija varijanta komunizma u toj bivšoj Jugoslaviji. Ali su bili u komunističkom režimu, bili su disidenti i na zapadu, i u zapadu su vidjeli slobodu. I svi su oni odgledani na zapadnoj političkoj filozofiji. Ja taj problem nemam zato što sam ja video, ja koji nisam odgajan, nego sam koji tamo studirao i kao klinac čak živeo 4 godine. Od 84. do 88. godine, pa se 95. vratio da studiram. Prva godina prava, od 95. godina septembar počinje. Znači, Dayton je tada bio 2 mjeseca kasnije, mjesec, 2 kasnije. Izlazimo polako iz ratnih dešavanja, skida se sponizid sankcije, ili sponizid ostaje, ali skida se jedan nivo sankcije, već kako to već izgledalo. Ja sam vidio transformaciju Zapada. Uopšte nisam imao iluzija da je to neko liberalno, demokratsko, liberalno u pozitivnom smislu, ima i negativan smislu, naravno, da je to društvo slobode, ne. Čist totalitarizam koji se još uvijek nije vidio kao totalitarizam, ali vidite to i u medijima, vidite i kako o nama govore, kako pokrivaju krize međunarodne, su oni upleteni i tako dalje. Znači jedno jednoumlje, jedno ludilo, jedno dekonstruisanje, razgradnja svih kolektivnih okvira. Države, nacionalizma, patriotizma, porodice, znači jedno veliko ništa. Dakle, vlast i vladavina tržišta i prvog lica jednine. Dobro, slično uvijek stvari ponavljam, ali to je zaista tako. Znači, jedna lažno progresivna ideologija koja razara sve pred sobom. Što bi rekao Berđajev, kapitalizam i tržište pretvara sve u robu, pa i čoveka. Evo sad imate ovo sa reproduktivnim materijalom, svi ljudi skoro pa kupuju decu. Skoro pa kupuju decu, šta god ko misli. Ja razumem želju i htjenje ljudi da se ostvare kao roditelji, i to možete da razumete, a ne znači da zbog toga morate da dozvolite da krvno srodstvo dekonstruišete, razgradite, da možete kao da imate dete koje nema nikakve veze genetski krvne sa vama, da homoseksualni parovi imaju decu, to su Francuskoj dozvoljava, u Holandiji, mislim, u nizu zapadnih država. Znači, to je jedno... A imamo ovu Mare Šerifović, iznajmila ženu da joj rodi dete. Mislim, ja više to ne znam šta je. Pa to vam je tržište. To je to. Badiou je rekao, to je neki francuski filozof, sociolog, nebitno, nisam ja dugo ni znao za njega, čak mi Reljić, davno, davno. Ovi nije on neki ni najpoznatiji njihov, ali ima rečenicu u knjižici. Ima takve rečenica puno kod raznih autora i mislilaca, kažem, Berđajev, tržište sve pretvara u robu pa i čoveka, a ovaj kaže, kapitalizam rastvara sve što mu nije potrebno. Zaista tako rastvara, i to je dobra reč, rastvara sve što mu nije potrebno. Njemu nije potrebno čovjek utemeljen u nekom grupnom kolektivnom identitetu, čovjek koji je vezan za naciju, za državu, za porodicu. Njemu treba mobilna radna snaga, individua ogoljena, bez štitova, bez, što bi rekao Selimović, tvrđavica, tvrđava porodica, bez da bude potrošač, da svaku glupost pošećereno, da ne kažem šta, kupi ako je to dobro izreklamirano, da može da radi gde god, rođen je ovde, ali će raditi tamo, znači mobilna radna snaga i lakomisleni potrošači. To treba tržištu, ništa više. I učinit će sve da budemo ljudi bez mozga koji će na svaku glupost i na svaku potrebu novu koja se izmisli, da mi zaista pomislimo da je to potreba za nas. Potreba za nas, kupiti ovo, kupiti. Mislim, malo banalizujemo, ali suštini se zaista svodi na to. Verujte se, zaista svodi na to. I tu transformaciju Zapada ti naši starija generacija političara nije ni mogla da vidi. Nije ni mogla da vidi. Pritom oni imaju intelektualni kapacitet, ali su bili zaokupljeni našim problemima. I bili su nekako očarani Zapadom. Ja sećam, u DSS-u sam ja prvi na jednom političkom savjetu, tamo neke 2008-2009. Tada još nisam bio od popici, kad sam bio član političkog savjeta, postavilo se pitanje evropskih, ja sam rekao ne. Ovi su priznali secesiju Kosova, nema članstva tamo za nas i ne treba ni da bude, a pogotovo što to više nije to. Tek smo 1-2 dana kasnije to zaista izbacili iz programa. Znači, trebalo je kod njih i Slobodana Samardžića, koji je bio predsjednik tada političkog savjeta, se stvari ta ideja, jer su oni odrasli na ideji slobodnog Zapada, kao alternative komunističkom društvu. Dakle, to je prosto pitanje konteksta intelektualnog i generacijskog pitanja. I oni su onda pravili dilove sa Zapadom. Zoran Đinđić, zašto vraćam samo u vašu temu? Kada pravite dilove sa njim, a onda se okrenete, Zapad to kažnjava, onda vas čeka metak. Kada ne pravite dilove nikako, kada im kažete jasno šta mislite, onda vas su mnogo manje šanse da vas sačeka metak nego kad ste bili s njima u nekakvoj polusaradnji ili očekivali su nešto od vas pa ih vi onda izneverite. Dakle, sa Zapadom treba biti potpuno jasan.
ovo su naši interesi, mi znamo da ste vi sad trenutno jači, mi od ovoga ne odustajemo. Ja sam rekao, znate kad su me napali da kao idem, ja nikad ne idem po ambasadama, za razliku od svih na političkoj sceni u Srbiji, svi idu u strane ambasade, ali bukvalno svi, i sa desnici i sa levici, ne idu uvek u iste ambasade, ali idu u strane ambasade. Ja nisam kročio ni u jednom, ni u jednom. Ni jednom, ni u jednom. Zašto? Zar nije dobro napraviti politički kontakt? Kontakt da, ali mora u prostorima stranke. Ja sam domaćin. I da mi nije stranka parlamentarna, a nije bila jedno vreme, ja sam domaćin. Za mene glasa da li 5 ljudi, da li 50 ljudi, da li 500 ljudi, da li 500 ljudi, potpuno nebi. Dok sam predsjednik stranke, pogotovo stranke koja ima preko 30 godina postojanja, na strancima, stranim diplomatama je da dođu do nas. To je elementarni red. Ja mogu na srpskoj političkoj sceni da odem kod bilo koga. Kod bilo koga. Nemam nikakav problem. Mi smo naši, možemo se pobijemo, možemo se složimo, možemo... To nemam taj problem da ide neko na noge nekom, nikad tako nisam razmišljao. Mi smo bili, evo kad smo radili kao taj desni blog, uglavnom smo bili kod Vjeri, kod Zavetnika. Nikad nisam insistirao da se dolazi kod nas. Mislim, potpuno nebitno. Taj posljednji sastanak se bio održao kod nas, zato što svi ostali su bili i velika sala kod nas i prijatna i lepa je. Da, ali, imate najveću salu. Da, da, ali nikad, znači to mi uopšte nije bitno. Ali kad su stranci u pitanju, on je gost u našoj zemlji, bilo koji ambasador, pa može bude ambasador najveće svjetske sile, duplo veće nego ove koje postoje. On je gost u mojoj zemlji. Mi smo ih mnogo razmazili time što idemo po tim ručkićima, večericama, ja nikad nisam otišao nigde. Pozivili su me par puta, ali su stali, su shvatili i mi kažemo, imamo pravilo. Čak i Rusi, za njihov dan državnosti, dobili su poruku od mene, znači papir od Zdravko Veselinov, mogu da idu savjetnici, predsjednik stranke ne može da ide. Gde čestitamo praznik, gde im želimo sve najbolje u izazovima koji su pred njima, da im želimo pobedu. I to sam stavio, pismo koje sam potpisao, jer se bore sa Zapadom. Ali da imamo pravilo u stranci da predsjednik stranke ne ide po stranim ambasadama i rezidencijama. I da ćemo uvek biti počastovani da ugostimo bilo koga od njegove ekscelencije ambasadora, do bilo koga koga oni smatri. Naravno, pošto mi mnogo razmazili ambasadora, mi nikad nijedan ambasador nije došao, osim izraelske ambasadorke, dok je bila Kan, zaboravio sam puno ime i prezime, ima Ali Kan u nekom trenutku ima u prezimenu, žena, onako dosta dobra, otresita, pametna, čak i posle došla, dovela mi neki Israeli Defense College, to je ništa slično, VSBO, koji sam ja isto pohađao, državna stvar, dovela je na razgovor jedan put, ali ona je bila jedina kao ambasador, svi ostali Rusi, Amerikanci i Britanci, i to je to, Rusi, Amerikanci i Britanci su dolazili na nivou tih nekih sekretara, političkog odeljenja, šta već, kako to već ide. I to je bilo samo 2-3 puta sve ukupno. Bila je kampanja, u toku izborne kampanje protiv mene, pazite, ja primam se. Pa ja razgovaram sa svima koji izraze želju da razgovaraju sa nama. Ali sam recimo tom momku iz američke ambasade rekao, gledajte, mi Kosovo da damo ne možemo. Ne samo što je protiv ustava, nego ne možemo. Mnogo tražite od jednog naroda. Isterali ste 250-300 hiljada ljudi ognjem i mačem iz Republike Srpske Krajine. To se uradilo uz vašu pomoć, uz pomoć NATO. Komunikacijsku i avijacija je bila tamo isto. Otimate nam Kosovo. Umeđu vremenu ste nas bombardovali, izvršili agresiju. Udarate po Republici Srpskoj. Srpskom faktoru, srpskom narodu u Crnoj Gori nemate da uđe u vlast. To su izjave vaših ambasadora. A to se uz osmeh, poluosmeh kažem. To su činjenice. I u redu, vi imate, nažalost, ja to ne mogu da proniknem. Sad pričam kako sam pričao i s njim. Da. I Englezima i sa njim. Ne mogu da proniknem u to zašto vi od najvećeg naroda u ovom kraju, u ovim krajevima, ne volim tu reći Zapadni Balkan, ali na balkanskom prostoru, pravite neprijatelje. Ako mi ne želimo da budemo neprijatelji s vama, prvo što ste jači, jači ste, nije racionalno da se da bodete prosto u oko, da se bijete s jačim, mada rekao ako treba i to će da se uradi. A drugo, bili smo nekad saveznici, ta istorijska priča njih mnogo ne dotiče, to su postmodernističke priče, znači ne treba puno o tome pričati. Ali zar nije logično da budete partneri sa najjačim? I da imate, ne podanika, već ste vi carstvo, ali da imate partnera koji će biti, onda ja svoju politiku vojno neutralan, imate, rekao, sukob sa istokom, imate relativno opadanje moći i to, rekao, znate i sami, uspon Kine je nezaustavljiv. Ne možete, vi uče čitam u Figarovu, imaju novog komandanta mornarice Kineze, dobili su juče preključe, Xi Jinping je bio baš na promociji i sad njihova flota jača progresivnom, znači ubrzanjem. To je nevjerovatno. I se malo kaskaju i kasne u podmornicama. Nemaju dovoljno nuklearnih podmornica sa nuklearnim bojevim glavama za napad, ali na površini su iznad skoro broja Amerikanaca. Znači, ludilo koliko napredu. I kažem, inače podmorničar, novi admiral, bio je kontra, bio je, isto je ispod
admiral, da li kontradmiral, ispod više ne znam, ali sad je dobio novi čin, podmorničar inače, pa onda analiza je da će malo da pojači tu komponentu mornarici. Znači, uspon Kine je nezaustavljiv u svakom segmentu. Vaša moć relativno opada. Zar vam ne odgovara? E sad, naravno, ja na svoju vodenicu, znaju oni vrlo dobro sve što ima. Jedna zemlja koja je svoja, koja će biti pouzdan partner svima, koja kad nešto kaže, moći će da se... Jer Srbi danas niko ne vjeruje, to da znate. Ni zapadni, ni istok. Znači, pouzdan partner, ali svoja. Svoja, mi smo ponosan narod sa slavnom istorijom. A onda sam mu rekao, ljudi, to Kosovo isto sumanut. Imali ste to 99. imali ste razlog zašto to radite zbog uloge NATO-a. Što nam se znači, ako sutra zaratimo ponovo, vi ćete nam ubiti 5000 vojnika, mi ćemo vam ubiti 100 vojnika. Ubit ćemo vam barem 100 na tih 5000 naših. Vama ne treba pogine ni jedan vojnik za Kosovo. Nemate nikakav interes za to. Hajde da nađemo neki dogovor. Mi to ne možemo da damo. Hajde da budemo kreativni. Hajde ovo, hajde ono, hajde otvorim. Znači, otvorim diskusiju šire. Otvorim diskusiju šire. Ako hoću da vam kažem, vrlo jasno kažemo, čak dotle kažem, ako treba da se bijemo, tu ćemo se. Ali reku, nije racionalno. Nije racionalno vama da izgubite dva, a ne 100 vojnika. A 100 vojnika ćemo vam svakako. Kako je odgovorio, osim čutnje? Pa nije, posle je pitao jedan od njih, a šta tačno, kako vidite to kad kažete Crna Gora, Republika Srpska, Kosovo, da je mnogo toga, jak pomenu Makedoniju isto. Da, to su države koje nisu. Ako gledajte, može sigurno se nađe nešto i da albanski faktor ne bude do kraja nezadovoljan i da mi ne budemo nezadovoljni i da, mislim, neke države su tu, e sad ne idem ja do kraja svima, ali recimo za Bosnu kažem, Makedoniju manje, da to nije održiva stvar. Da nešto što je protektorat nakon 30 godina, to znaju i oni. Imate ti u međunarodnim tim komunikacijama, ja to znam iz neke druge ruke i preko Republike Srpske, da je bilo i pitanja o tome da se to nekako reši, a da ne bude na štetu srpskog naroda. Znači, su oni svesni da Bosna i Hercegovina ne može da funkcioniše. I ne može. Mislim, meni žao, svidelo se to nekom ili ne, muslimanima u BiH, ali ne može. Pa dok se ne promeni sutra, svest nikom. Sutra da Amerika nestane ili da bude zaokupljena svom jadu, recimo neki građanski rat. Nije da im to želim, ali čudan će biti ovaj vek i bit će mnogo komplikovaniji nego prethodni. Tek, zamislite da ih nema, da neće se baviti regionom. Vi stvarno mislite da imate mir? Nemate. Imate rat u narednih mjesec dana. Od Bosne do dole. To je činično stanje, mislim, to svi znamo. I neki se, Boga mi, spremaju tamo po Bosni. Ne naši, naši nedovoljno. Kad kažem naši, mi, Srbi. Neki drugi se spremaju malo ozbiljnije, ali hoću da kažem, to je toliko rovito i to znaju na zapadu. I mora se nađe neko rješenje. Dakle, naš manevarski prostor je mnogo veći nego što Aleksandar Vučić to i govori i koristi. Jer on, ne ću kažem da je lično ucenjen, ja to ne znam. Ja ne govorim stvari o kojima nemam čvrst dokaz ili barem dovoljno intelektualnih argumenata i logičnih i logičkih argumenata da možemo sa priličnom dozom verovatnoće da zaključimo da to zaista jeste tako. Ali ovde očigledno ima nečega što je mimo državnih interesa, što se tiče privatnih interesa njega i njegove grupacije na vlasti, jer je naš manevarski prostor na Kosovu mnogo veći nego što on tvrdi i kažem što ga koristi, jer ga ne koristi uopšte. To je i moje sledeće pitanje vezano sa Kosovom, zato što mi stvarno prilaze ljudi. Izvinite, i onda pričate za zapad. Znači, s njima treba pošteno i jasno. I mnogo manje rizikujete metak, a i da ga rizikujete. Neće biti ni prvi i posljednji Srbi koji su poginuli. Mislim, nisam ja više mladi, klinci mi rastu, sve sam nekako, bio sam ranije hrabriji, pa kad sam dobio decu, malo sam, imate čudno pitanje odgovornosti, nije mi bilo svejedno i morate da dok nešto malo ne izrastu, da im nešto prenesete, da ih malo vaspitavate. Sad već kako, mi su mladi, 10-13 godina, mislim, ovi tek ulazi jedan stari u pubertet, ali pazite, za par godina i kad dođu do 18, ja sam potpuno slobodan čovjek. A umrećemo svakako, Dejan, je li tako? To od toga... Sve pa gledajte, bolje onda možda od zapadnog metka ili čak u nekoj borbi nego od neke nove korone ili od nekog raka. Mislim, ja mislim da su neki političari izgubili hrabar. Pritom kažem, nisam ušte hrabar, nisam ja, znači nemojte sam misliti da sam nešto tu, ali... Nego, mislim, nećemo pobjeći od posljednje adrese, da. Dali ste jasno odgovor, ko trguje može i da se boji, ko ne trguje, nema... Nego mene je vezano sa Kosovom nešto zanima, zato što stvarno mi prelaze ovih dana ljudi, pogotovo kad sam na ovim protestima i snimam prozapadnim, i vidim ih, jer ih prepoznajem neke od njih, da su bili na ovim patriotske skupove. Da, imate toga, naravno. Pitaju me,
gdje su patriotske stranke da organizuje proteste ne za izbornu krađu, nego ovo na Kosovo. Jedan od njih je rekao, a šta treba još da se desi, da dođe Kurti ovdje kao premijer Kosova u diplomatskoj posjeti, pa da mi kažemo da je ovaj Vučić priznao. Da organizuje u smislu, da li je vreme možda da se organizuje neki protest, neki skup. Govorim u smislu, sad upadu u skupštinu sve, nego da se makar stavi do znanja da to pitanje Kosova i Beograd i ljude u Srbiji, u ovom ostalom delu Srbije tišti. Vidim da ljude na Kosovo bi mnogo značilo kad bi vidjeli tako nešto ili kad bi vidjeli reakciju ljudi u ostalom jeste, delu Srbije. Jeste, ali sa dve ili opet tri stvari. Prva stvar, mislim da je to već bila prilika da smo propustili. Druga stvar, isprepletile su se događaji. Sad sam to malo smuljao, ali ste razumeli. Znači, prepliću se stvari. Imali smo ribnikar, imamo sad ove proteste koje se tiču izbora i to nije uvijek dobro. I treća stvar, nije samo bitno napraviti protest. Treba bude i efikasan. Recimo, daću vam primjer, kada je gospodin Ković sa svojom grupom pravio protest u nekom trenutku za Vidovdan, čini mi se. Ne znam da li ne, se varam. Ne, ja kad sam bio u zatvoru, to je bilo ono u aprilu, kad je bilo marto. Gdje nije bilo baš puno ljudi. Dakle, nije ni ideja da pokažete neku vrstu slabosti ili nezainteresovanosti naroda. Nije da je narod nezainteresovan, ali jedno je biti zainteresovan, drugo je izaći na protest. Treći je izaći na protest i sve slomiti. Ne kažem da to treba, ali... Dobro, to je kada ima nešto konkretno, kao 5. oktobar, pa se... Pa i ovo je možda još konkretnije zapravo bilo francusko-nemački sporazum. E sad da se vratim na te tri stvari. Mi smo propustili šansu, mi smo napravili kao desna opozicija proteste u Beogradu, vi ste bili tu, bilo je 7-8 govornika, bio prilično dobar i jak protest. Ja sam tada rekao, nećemo stati. Imali smo u Novom Sadu, ja sam hteo da se ide ka radikalizaciji. Pazite, imate pitanje tajminga. Ne mogu se vi meni lupite šamar, ja nemam hrabrosti da vam vratim, pa posle 3 dana vas na ulici nešto napadnem. Sumnut. Ili vam vratim odmah, i vam neću vratiti nikada. Zato što je pitanje trenutka. Dobro, postoji to. Naravno, pogotovo u politici. I u ljubavi postoji, kamoli u politici. Mislim, i u tuči, mislim, u svemu postoji. Pitanje vremenskih okvira i kad je trenutak za nešto i kada prođe trenutak za nešto. Kad je prihvaćen sporazum, ja sam nekako naterao ostatak te desne opozicije, uradili smo na drugoj treći, ja sam hteo radikalizaciju tada. Čak sam rekao, ljudi, ako recimo blokiramo aerodrom, on nema druge nego da pošalje žandarmeriju na nas. Nema druge. Ne može da dozvoli. Može da drži autoput zatvoreni neko vrijeme da to toleriše. Aerodrom ne može, međunarodni. Ne može. Mora, ali tako, mora pošalje žandarmeriju na nas. Kad pošalje žandarmeriju na nas, mi se pobijemo. Dobijemo batine, naravno. Što fali super batine, mi narodni poslanici krvarimo iz arkade, sve divot. Dižete tenziju, jer morate da dižete tenziju. I nije bitno da će tu doći 50.000 ljudi, 5.000, dovoljno i 200, 300 ljudi, dovoljno sad potrebno da se blokira. Ali, razumete, jer vi pravite događaj. Nije bilo sluha za radikalizaciju. Ne tu. Ja sam rekao, ajde se blokira autoput. Ja sam bio dao kao ideju dalje radikalizacije. A sam rekao autoput, pa smo se dogovorili posle mukotrpnih sastanaka. Sa istim tim strankama desnice koje sad nisu prešle cenzus. Pa se jedva dogovorimo. Pa ne kaže, ali nemoj pre okrida, idemo u okrid. Pa rekao, nemoj šta vidimo, on će doraditi. Pa dobro, dogovorimo se da posle okrida obavezno autoput blokiramo. Prođe okrida, kažem, idemo, pa dobro, ne mora možda baš autoput, građani će biti protiv nas. Pa opet pregovori. Pa sa autoputa na Brankovog mosta. Sa Brankovog mosta na kraju smo blokirali pola sata ispred RTS-a Takovsku. Ne znam se sećate toga. Ideja je bila autoput. Došli smo do Takovske na pola sata. Pa je bila sednica Skupštine. Prva posle one burne sednice. Gde sam ja inicirao da se onako dočeka Aleksandar Vučić. I naravno pozvao sve kolege s desnice. Jer ne bih se ni udruživao sa tim kolegama s desnice. Da vam kažem da nije bilo događaja i francusko-nemačkog sporazuma. Ne bih. Jer mi u tom udruživanju smo gubili na ozbiljnosti. Sad, uz dužno poštovanje prema svakom, ajde, to je moja percepcija, možda grešim, tako ću da postavim stvari. Možda grešim. Mislim da uz naše prisustvo su neki dobili na ozbiljnosti, a da smo mi uz nečije prisustvo gubili na ozbiljnosti. Ali to je samo moja percepcija, subjektivna sam, možda nek bude da je greška, ali mi smo tako gledali stvari. I nije mi to bio problem, zato što imamo preči cilj, državni cilj, Kosovo i Metohiju. I bili smo svi zajedno. Međutim, kažem, na ulici se to posle Beograda i Novog Sada neće da se radi. Neće da se radi. A onda ta sednica skupštinska, posle te relativno burne, relativno, nije ni to bilo sad, Bog zna šta, više su to mediji režimski napravili od toga, ja ste dobili Vučića i tako dalje. Ali Palmao si tamo spoticao. Da, ali nisam pao, naravno. Pa šta će Palma, mislim, beda.
Bed. Ja sam se vama divio što mu niste šamarčinu lupili. E, ja bi sigurno reagovao tako. Ali gledajte, onog trenutka, jesam ja takav. Onog trenutka kad lupite šamar, kao političar koji treba da vodi državu, pokazujete da ne možete da se kontrolišete, da su vam tanki živci i takav čovjek nije za predsjednika države. Takav čovjek ne može da, nemate pravo da gubite kontrolu. Nemate pravo. Dobro, to je trenutak, to je... Jeste, ali trenutak je, morat ćete imati međunarodne pregovore, doći vam isto ta petorka, nema tu, ne smije da se poklekne. Mora, to je tu uvijek u Koštunici bio kao sfinga. Postoja, ne možete ga pomeriti. Oni mu 100 puta kažu, malo je to pretnje, a malo su to šargarepici. Da. To ste pare, to je ovo, to je za državu. A on, znači 100 puta mu kažu nešto, on 100 puta bio u stanju da ponovi Ustav Republike Srbije i rezolucija 1244. I nema, ne možete ga pomeriti. Dobro. Znači, to da sam lupio šamar bilo kome. Nije bi to da bih ja pošao da bio batinac. Kad kažem su šamar, vratite na neki način. Ali, ja sam mu to nešto rekao kad je to uradio. Po drugi, jer sam ja kad sam se peo, ajde kratko, kada ga već me to pitati. A ne, bilo je stvarno neverovatno. Ja sam se nema, pazite, vi ste vidjeli samo kad se ja spuštam. Izvinite, meni rođak koji glasi za njega dalje, i došao i kaže, prvi put sam se zastidio što Palma... Bedni, to su bedni ljudi. To je ono bilo odvratno. A znate šta je njemu Arka radio, a to znam iz nekih priča, ali konkretnih priča ljudi koji su bili, mislim, ne pričamo to. Ništa, nego šta je bilo sad? Ne, ja sam se prvo peo gore, on me tad već sapio, ja sam osjetio to i samo sam... U njegovu nogu sam podigao sam nogu, nisam nisam se ni zateturao, samo sam prešao. Onda kad sam silazio, to je kamera uhvatila, sam pretpostavio da može ponovo to da uradi i on to ponovo. E ja se sad spustim i okrenem se ka njemu uz osmeh, kakve su vam to bedne fore, molim? Pa kako su to, izvijem se na izrazu, sad će kažu da sam politički nekorektan, znate što, sad kako su to pederske fore? A da. Što si rekao? Dođi vam. Sad ja vam priđem, pošto sam bio par koraka već odavljeno, priđem. I on meni, što se izvini? Ako molim, što se izvini? Ako ne pada mi na pamet, vama da se izvinjam. I tu se on nešto gleda i tu Žika Starčević, koji je bio tu stave pored, inače nekada član Demokratske stranke Srbije iz Jagodine, bio sam mu na jedno 17 tribina kad sam bio potpredsjednik, koji je nažalost, to je sad njegova stvar, neću da sudim, imam stav, ali neću javno da ga iznosim, prešao kod Jedinstvo Srbije kod Dragana Markovića Palme, pošto je video da je situacija, mislim, ja ne bih ni tada udario prvi, jer ne možete, ne smete. Mislim, da, da. Pokazujete jednu vrstu slabosti koja je neprihvatljiva. Znači, on je stao čuto, ja sam stao, gledali smo se i on je samo ovako, ne, pusti i udaljio me odatle. Mislim, razdvojio sam rečeno, ali kažem, ne bi to, ja sam bio stvarno miran i pričao hladan ko špricer, samo sam on odgovorio na to, ovaj, što on uradio. Da se vratim na to, posle te sednice, koja je bila burna, ali ne ni pretrano, kažem, to su mediji, naročito Vučićevi rekli, pokušao ubistva, sam to dobu, mislim, sumano to na stvari. Neki ljudi su čak i u to poverovali, neki ljudi koji gledaju Happy Pink, pa su čak u glavi, kaže, video sam te na snimku, preko nema tog snimka. Ja izlazim da bi prekinuo njegovo ludilo, ja kažem, Boško, kažem ljudima, pošaljite nekoga svojim ljudima da prekine, jer ja znam kako, pazite, ja znam kako to izgleda, mi u sali imamo jednu perspektivu. Neko ko gleda, čuje onoga ko je mikrofon upaljen, čuje neku graju, ali čuje Vučića kako po nama drvlji kamenje, oni su ovakve, i sad to mora se prekine. Ja rekao, i neki ovdje neko, rekao, neko izađe ispred sa ovom nekom da uđe u kadar da bi se, jer to samo kad suđu kadar će se prekinuti. Kažemo, pa da, treba, kažemo, Boško, da, treba, i niko ne reaguje, i sad to traje 30 sekundi i minut. Ja još par puta, ljudi, niko zapravo nije imao... Znao šta nije imao, da. Ja uzimam prvu, na sreću, pa sam, nisam što gledao koju uzimam. Uzimam, na kraju pisalo ne ultimatum, a mogao sam onog izdajnik, ne znam što je sve bilo. Uzimam prvu i krenem na gore, i kako krećem na gore, ja polako se okrećem leđima, kad sam bio na par koraka od njega, me ne zanima on uopšte. Zanima me da stanem ispred njega i da uđem u kadar. I okrećem se leđima, njemu gledam ekrane, pošto imam ekrane u skupštini, da vidim kad ću ući u ekran. Kad ću ući sa ovim u ekran i ulazim u ekran i tad me neko gura s leđa. Ja odguram njega pošto je čovjek jak. Kako sam odgurnuo sam više sebe nego njega. Ovaj povratna reakcija. A tu sam se malo iznervirao, priznam, ne volim da me neko fizički dodiruje. Mislim, dobro, osim kad su bili mladi momci pa vas žene dodiruje, ali hoću kažem, ovo, vici tuč. I ovaj, tad kreće ta gungula i tako dalje. Znači oni su toga napravili
da sad teo da ubijem predsjednika i kažem, ljudi su od te propagande zaista, pomislim, jedan čovjek koji je bio domar u institutu da sam radio za međunarodnu politiku i privredu, državni institut u Makedonskoj, me zove da me pita, da mi kaže da ne valja to što radim, Mišo, ne valja ti to, Miloše, to, hteo si sa strancima da ubiješ našeg predsjednika. Preko si ti normalno čovječe, pa desi, to se nije desilo. Ne, video sam ja, gde si video? Video na televiziji. Rekao, ajde pogledaj ponovo. Znači, od te silne propagande i te gužve, da, on je umislio, iskonstruisao u glavi da je video kako ja nasrćem fizički na Aleksandra Vučića. Sumanut. Ele, posle te sednice, prošlo neko vreme i zakazana je opet po hitnom postupku sednica o nizu pravosudnih zakona. Ja dolazim sa VSB-a, bilo studijsko putovanje u Republici Srpskoj, iz Sokolca dolazim direktno. Otpustio u pet ujutru, to jutro išlo autobusom. Dolazim direktno u stranku, dolazi ovaj naš vozač sale pomenu u Sokolac, vraćamo se direktno u stranku na sastanak sa kolegama iz te nacionalne desne opozicije. Od 9 do 11, pola 12 skoro. Sutra prekidamo sjednicu, da, prekidamo. S tim što jedan je doveo, jedan lider jedne desničke stranke, doveo svog člana, koji je sve suprotno govorio, celo večer. Dogovorimo se, prekid, pa dobro, možda baš i ne mora, možda stalno ispadamo mi najgori, pa opet će naroda nas napada. Stvari su oni bili jako osjetljivi, da kažem to, na negativnu kampanju koja je krenula već od februara protiv nas. Jer ko ljudi, i sad mi 2 sata i nešto izgubimo na tome, ako mi uradimo ovo, Orlić može da uradi ovo, ako on uradi ovo, kako mi odgovaramo? Mislim, kako dovodite do prekida sednice? Jer sam rekao, neću da razgovaram ni o čemu i da se pravim da je situacija redovna kada nije. Čovjek izdade Kosovo, a mi da pričamo o nekim zakonima, koji god da su. Znači, kao da je sve normalno. I najedvite jade se mi dogovorimo da sutra prekidamo sednicu. Dolazimo to jutro, ulazi u nekom trenutku taj isti čovjek, lider desnice jedne stranke, i kaže, e, čuo sam se s Orlićem, obećao nam je sednicu u narednih mjesec dana o Kosovu i Metohiji, ako sad ne budemo pravili ništa. Ja rekao, nisam baš siguran da će to biti tako, a moram da priznam, ja sam to imao malo manje hrabrosti, jer sam vidio da nema podrške za priču i za kužu u parlamentu. Odemo mi na kraju do Orlića, ova dvojica uđu se nasmijani, ja ušao bez ikakvog smeha i rekao sam mu tada, Orlić će biti, ajde da kažem, papazijanija, potrebio sam drugu reč, ili pričamo o Kosovu, on kaže, pa ne, ovo mjesec dana, hoće biti u mjesec dana, pa sad, pa rekao, nije bitno da će nedlju prije ili posle, ako bi, to obećavaš, to možemo izići u javnost da kažemo da si to rekao, možete. I tako bude, i naravno bude obećanje ludom radovanje, ali sad nije poenta to što nije bilo sednice, poenta što nije bilo volje da se borimo tada i da radikalizujemo tada. Tad ste morali. Ovo za tablice nije dovoljno, to je ogromno, ja znam šta to znači, ali nije dovoljno izvučite 50.000 ljudi na ulicu, pogotovo kad su i ovi protesti u toku. Znači, protest mora, i to je ova moja treća tačka, mora da bude efikasan. Jer ako samo protestujemo, samo praznimo energiju ljudi, a pogotovo ako ne bude veliki broj ljudi, pokazujemo i slabost. Kontraefekat će imati protest. Znači, nije samo pozvati ljude, to je najlakše. Vaš protest je u tom smislu bio kudikamo bolji sa Davnom Kneževićem nego bilo koji protest, jer se digla tenzija. I bilo nekih posljedica po vas negativnih, ali tako se vodi narod. Uspremnost i na žrtvu. E sad kažem, možda i meni je dostala hrabrosti da sam preuzmem tu borbu i da sam prekidam tu sednicu. A kako bih vam rekao, to sam rekao onda, to ću reći, to sam rekao javno, Milić i Đurđević Stamenkovski, čuli smo se. Ja sam posle malo, to je tačno, tada sam posle malo usporio tu našu saradnju. I na jedan poziv sam rekao, ali Milice, mi smo se okupili da budemo jači na ulici i da budemo jači u parlamentu. Nije 107 ili 12 ili 15 poslanika ili 30 ili 40. I kad pravite nered, ako vas je 40, možete zaista da sprečite održavanje sednice. Ako sa 7 do 12 ne možete, suštinski ne možete. Pogotovo ako i oni nisu do kraja svi ratnici, imate poslanike, nisu ni svi za to da nije parlamentarni posao da vi prekidate sednice, nego da radite na zakonima, amandmanima, mislim, nisu ni svi za to, imate tu i žene, imate tu svega. I muškaraca koji opet nisu dovoljno ratnički raspoloženi i borbeni. Ja sam rekao, ako mi ne radimo više ništa na ulici, a ne radimo. I ako ne radimo ništa u skupštini, a očigledno ne radimo. To da se mi sastavimo zbog konferencije, zašto jedan puta možemo i samostalno. Čak mislim da je bolje samostalno i da jačamo stranke i bolje se sa više strana čuje ista poruka o Kosovu, biće i za opštu stvar će biti efikasnije, nego da eto, kao. Pa, sada nije bitno što je bio odgovor, mislim, nije ni mogo da bude nešto pretrano drugačiji, jer sam ja konstatovao činično stanje. I to mi je tako bilo. I zato vam kažem, ja razumijem ljudi koji hoće proteste, ali ponavljam, prva stvar, mislim da smo propustili onaj trenutak koji je bio idealan, nažalost, idealan za to. A druga stvar, ti protesti moraju da budu, naravno, efikasni, to je bila treća tačka, a druga tačka je bila ovo preplitanje. Sada,
kako da vam kažem, sada bi svako uvođenje druge teme, ja sam ja uveo kroz zaključak predsjedništva juče preključe, bilo opet tumačeno da opet mi nešto sabotiramo. A pritom da vam kažem, sad je, i zato se ja nisam, i zato nismo napravili tu jednu desnicu i jednu kolonu desnici. Svako ko se bori za Kosovo i ostanak Kosova i Metohije u sastavu Srbije i uopšte za nacionalne interese, ne samo Kosovo, nego sve, jer neko ko proda Kosovo će prodati sve ostalo. To je, imamo svom prijatelju Republiku Srpsku, objašnjam, neko ko prodaje Kosovo i Metohije će ti prodati Republiku Srpsku, neće trepnuti. Trepnuti neće. Znači, to je, znači, svako ko je za očuvanje i za odbranu nacionalnih interesa ovog naroda mora biti. To je jedini zadatak sada protiv Aleksandra Vučića za njegovu smenu, za njegovo slabljanje, za razvlašćivanje njegovog režima. To je jedina stvar. I meni u tom smislu bitan Beograd kao, kažem, njihova jedna od njihovih kasica prasica, izvinjam se na tom izrazu, ali to za njih to jeste, znači uzimaju novac odatle, i kažem kao voljni moment i motivacijni moment da ćemo im pokazati da je moguće. Mislim da smo sad uzeli Beograd kako bi bilo Niš, Novi Sad, ovi izbori koji nas čekaju za par meseci. I to onda slabljenje te ažda i to ozbiljno slabljenje. Znači, najbolja borba za Kosovo i Metohiju danas je borba za slabljenje Aleksandra Vučića. I zato je gospodin Nestorović neiskren ili ne razume situaciju ili neiskren kada priča to što priča. Ne može, ne biva. I nema tu vađenja, ali Đilas je gori. Koga briga za Đilas? Niko ne razmišlja o Đilasu, nema nikakve veze s Đilasom. Ili Miki Aleksić, ili Ćuta, ili koji pritom kažu da su protiv takođe. Znači, to je sad potpuno irelevantno, nije argument. To je argument onoga ko hoće da ostane status quo. Ko to kaže, on se zalaže za status quo. Status quo je ostanak SNS-a na vlasti. A ostanak SNS-a na vlasti znači dalja razgradnja države i predaja Kosova osigurana. Osigurana. Tu nema dileme, ljudi. Znači, taj ko to kaže ili ima neki dil, ili uzima novac, ili je nesposoban, ili nedovoljno promišlja, ili je neiskren. Nema četvrtog, petog ili šestog, ne znam koliko sam stvari naveo. Nema. Prosto, to je pitanje sabiranja. 2 plus 2 jednako 4, plus 1 jednako 5, minus 3 jednako 2. To je čisto sve ko suza. Ovo je čaša, ovo su dve čaše. Znači, neko ko se bori za ostanak Kosova i Metohije mora da se bori protiv čoveka koji prodaje i predaje Kosovo i Metohiju. Ajde onda da stvari dovedemo do kraja, što ja volim, do ivice. Do logičnog ishoda. Dobro, ali ivice, meni je jako bitno to, jer bojim se da patriotska scena od toga pati zadnjih 5 godina i ovo što vi govorite meni prije, za moje uši, kao meni, Dejanu Petru Zlatanoviću, ali vezano i sa gledalcima sve. Da li se onda vi obavezujete da predstavljate deo one patriotske opozicije koji više nikada neće da postavlja pitanje saradnje sa Vučićem u smislu, e sad zbog datih okolnosti možemo ipak malo da spustimo loptu, jer to je bio najveći problem u patriotskoj opoziciji. Taman kad se, ajde, ubrza neka stvar, onda se uvek pronađe kao taj čovjek o kome smo pričali sad, koji kaže, ajde da, pa narod više voli da ne budemo agresivniji, da, to je kao i ovaj domar, da budemo prizemniji, da budemo drugačiji i sve ostalo. Drugim rečima, da li to znači da će Nada biti sad mesto okupljenje svih onih kojima je jasno da je obaranje Aleksandra Vučića najveći patriotski zadatak? Pa ja, gledajte, ja ne znam, ja to mislim, ja se za to... Do ivici sad, nema nazad, zato sam im pitao. Nema nazad. Nemoj ti da sledeći put bude neki razgovor. Evo, sad ću ga... Postoji diplomatski... Koja je to razlika? Ajde, ja neću reći da je razlika u biografiji ili, ne znam, u shvatanju politike. Uzet ću, za primjer, Milicu Đurđević Stamenkovski, jer je dala odgovor u kampanji na to pitanje. Neću reći da je razlika, ne znam, da li neko ima karijeru ili karijeristički nastupa ili ne, ima ambiciju političku, ličnu ili nema. Znači, uopšte neću ulaziti u to, nebitno. Imam i tu stav jer sam upoznao sve te ljude, ali nebitno. Ostaću samo na političkom terenu. I to je bila zapravo jedna od razlika koja je dovela do nestvaranja tog bloka. Pitali su je u jednoj emisiji, to mi je preneto, ja nisam pratio. Kada bi Vučić, mislim da je bilo kod Ćosića u Insajderu, kada bi Vučić, ne znam šta, da li biste mogli s njim da sarađujete, ona nije odbacila tu saradnju. E sad gledajte, kada biste vi meni pitali hipotetičko, kada biste mi postavili hipotetičko pitanje, ako Vučić odbaci francusko-nemački sporazum, da li bi sarađivali s njim? Ja ću sad vama reći da, ali zapravo ne, jer je to pitanje nemoguće postaviti, odnosno na to pitanje nemoguće dati pozitivan odgovor. E sad vraćam se na tu psihološku, da ne kažem intelektualno, ne u smislu pametan, nepametan, ili da, pametna i nepametna, znači, nego u smislu procene situacije i shvatanja situacije.
moguće da tu procenu i shvatanje situacije igraju sve ove druge stvari, politička karijera, lična ambicija, dijel, pare, šta god, mržnja prema proevropskoj opoziciji, može i to da igra. Može i to da igra. Pazite, može i to. Kad Stefan Stamenkovski kaže ja s ovima ne mogu nikad ništa, to može se uzme kao kredibilna tvrdnja, da nije foliranje. Da nije foliranje. Znači on može kaže ja bih da smenim ovoga, ali s ovima stvarno ne mogu. A šta ste pričali s njim, ajde kad pa reći ću, ali hoću kažem, to može da bude, ja ne mislim da je to odgovorno. Jer da je to opet neka vrsta resentimana, ličnog, emotivnog, kome nema mesta u politici, inače, a naravno kad su to ovako značajne teme, znači mora neko odgovoriti. Ali da se vratimo ovo na Milicu Đurić Stamenkovski. Znači, ona, drugim rečima, podsvesno, svesno, nebitno, nije do kraja digla ruke od Aleksandra Vučića. O tome se radi. I oni svi. I tako su prošli. Ne bi to, možda su oni, gledajte, mogli su oni da prođu cenzus, a mi da ne pređemo. Ja ne pričam o tome. Mislim da nisu mogli. Pa ne, a sad je lako posle bitke biti general. A zato što sam ja govorio to što pre samih izbora da neće proći ako... Ja nisam ništa govorio. Ja sam dobro, ja evo mogu sami dveri da ali hoću vam kažem, sad nezavisno od svih drugih mogućih razlika među nama, a ja mislim da ih ima puno u svemu, ali nebitno je sad to, nije tu glupo da pričam, da očigledno oni nisu... raskrstili su, kad kažem raskrstili s Vučićem, ne u smislu dogovora, ne kažem da im je bilo kakav dogovor, da budem potpuno jasan, nego u smislu da li se može s Vučićem u budućnosti nešto raditi. Ja sam s tim raskrstio. Moj odgovor je ne može. Dovoljno sam upoznao, dovoljno sam sabirao i oduzimao, promišljao, video šta se radi, moj definitivan odgovor je da ne može. I zato recimo na pitanje, to isto da je meni postavljeno, da li biste vi da Vučić sad promeni nešto, radili s njima, bi rekao, nemoguće da on ništa promeni. O tome se radi. On više ne može ništa da promeni. A neko ko još uvijek računa će reći, jer će ostaviti barem krajičkom svom mozgu mogućnost da to bude pitanje koje je legitimno. Ne, to čak ni više ni hipotetičko, to je fiktivno, to je nemoguće da se desi. Tako da u tom smislu su oni ostali na tim svojim pozicijama i nisu da se obavežu na njegovoj smeni i za njegovu smenu u Beogradu i svuda da je to moguće i na način na koji je to moguće u Beogradu može uz koaliciju. Na Republici to nije bilo moguće na programskoj načeli, jer se razlikujemo, to je znači tehnička saradnja 2-3 mjeseca, idemo na nove izbore, ali sa pozicija vlasti. Ja onda izlazim na izbore sa pozicija nekog ministra i sa pozicije gde sam u medijima prisutan sa nacionalnom frekvencijom i gde objašnjam šta piše u francusko-nemačkom sporazumu, gde objašnjam šta radi Aleksandar Vučić, šta su radili socijalisti, pa šta je radio IDS u ostalom od 2008. godine. To je potpuno druga stvar onda. I onda su drugi rezultati svega toga. Ali, kažem, bilo pa prošlo. Samo što vam kažem što se tiče cenzusa i ne cenzusa. Meni je, to sam skoro, kod jednog vaših kolegi sam gostovao malo čas, nekom je rekao da je neki analitičar izjavio kako sam dobro procenio da moji birači hoće čvrsto opozicioni stav. Prvim rečima sam na to nešto kalkulisao šta hoće moji birači. Dejane, nikada nisam razmišljao o mojim biračima. Ja pritom nemam birači. Ja se obraćam svima. Svima. Pa ko se složi sa mnom glasaće, ko ne. Nikad nisam razumio to u policiji kad mi kažu koja je tvoja ciljna grupa. Ljudi, ja ne prodajem keks. Pa da mi ciljna grupa budu klinci, deca. Ili nisam inženjer. Kako zove, nije Minecraft, nego ova igra, to je moj sin igra po ceo dan sa svojim ortacima iz četvrtog razreda, mada su više onako... Ne znam više ste. Sad ću vam reći, ja ne mogu, bukvalno, osjetit ću se u toku emisije, nebitno. Znači, ja nisam prodavac video igrica za PlayStation, pa da mi ciljna grupa budu ova igrica ne. Od 10 do 12, ova od 15 do 18. Nažalost, ima to ljudi na zapadu igre, mislim, ja to nikad neću razumeti, kod nema preča posla. Hoću vam kažem, znači, ne prodajem ni žvake, ni keks, ja imam svoje uverenje. I meni ciljna grupa, svi građani, kako svako ko ima punoletan, svako ko je punoletan, ko ima pravo glasa, ja se obraćam svima. A se obraćam sa svojim idejama u koje verujem. Pa se neko će se složiti, neko neće, nekog ću ubediti, nekog neću na mrežama, uglavnom ubeđujem nikoga. Ma da stvari vole ljudi da gledaju na mrežama, ali oni koji komentarišu često negativno komentarišu, ima to i botovima, to je svega i svačega. Šarena. Ako ću da kažem, to pitanje nikad nisam razumeo. Vraća se na toga analitičar. Nisam ja procenjivao šta moji birači očekuju. Ili šta bilo ko očekuje. Zato kažem ovo, mogla se desiti da mi ne pređemo cenzus, da oni pređu. I ja bih opet isto rekao, ne biste više ni vidjeli. Ne bi došao bilo koju emisiju, ja bi se povukao. Hoću da vam kažem, od trenutka kada ovaj čovjek prihvatio nešto što je neprihvatljivo za državu Srbiju, ja sam preto veće bio u šoku. Ja sam verovao da su mnogo veće šanse da on izda nego da ne izda. Ali sam ostavljao mogućnost da kada dođe situacija, da se neki, znate ko Petar Kočić Jazavac pred sudom, neki Srbin kad se nadaju u njemu
I pritom da se malo Boga uplaši, ali on je bezbožnik, o tome se radi, ima i ta sad crta njegove ličnosti, on je čist bezbožnik, kao i Šešelj. Oni, njima Lazareva kletva, oni ne veruju u to. Oni ne veruju u to. Suviše su oni racionalni, racionalisti u filozofskom smislu, da bi vjerovali nešto što je mimo razuma. Oni ne smatraju da postoji nešto što se ne može dokučiti razumom i što nije samo u sferi razumnog. Zato i ne veruju u Boga. Zato ne veruju u Lazarevu kletvu. Zato i ne veruju da može se vratiti na njihovoj deci ta izdaja Kosova i Metohije, što nikada, nikada nijednom Srbinu nije palo na pamet. Dakle, nikada nijednom Srbinu nije palo na pamet da preda Kosovo i Metohiju. E zato kad je došao taj francusko-nemački sporazum, on je racionalno sračunao što su pritisti, što su ovo, što ono, što je njegov interes i prihvatio. To ono je neprihvatljivo bilo. To je meni vododelnica. To veče sam ja prvi reagovao. Snimio sam, znači, to je na Svetog Jovana, imate to i danas, stoji na našem Facebook profilu i svuda, da ja lepo sa boku pročitao jedan zaključak koji sam ja napisao, ali predsjedništvo ga je usvojilo, da to će uvijek biti ništav, da je to protivustavno, da Kosovo i Metohija Srbije, da ćemo se uvijek boriti koliko god i šta god to nas zahtevalo kao generacija sadašnjih i budućih i koliko god to bude trajalo. Kosovo i Metohija je naša sveta zemlja, tačka, toga nema odustajanja nikada. Oni to olako. I vi tad shvatite, tad sam dobio konačnu potvrdu svega što sam inače sumnjao, da sa njim borbe za Kosovo i Metohiju nema. Niti može biti zbog njegovog mentalnog profila, intelektualnog profila. Nije on džaba bezbožnik i nije on džaba vama pominjao Maxa Webera i protestantizam. On je po svom intelektualnom profilu, mentalnom sklopu, čist protestant zapravo. Ja sam nekom skupu rekao, bili smo, tad smo zajedno delovali još uvijek kao desna kolona u Kraljevu, čini mi se da smo bili. Odakle je Dimitrijević? Nekad je bio podržavao Dveri, profesor. A on je Čačak. Ali došao, nismo bili u Čačku, došao možda čak i... Kragujevac, da niste bili. Kragujevac, Kraljevo, Kruševac, u tim smo negdje... Dobro, Vladimir, mislite na Vladimira. Dimitrijević, da, da. Čačak. Inače čak jedini prepoznao, on uz onog drugog... Cvarović, to je poznata knjiga o klovnu, tako nešto. Ja sam govorio, neko toliko sam, nisam ništa spremao. Ja inače ne spremam te govore. U najboljem slučaju neke teze stavim, ali tad ni to, samo sam izašao da govorim. Rekao sam, on je čovjek racionalista i materialista, misleći na Vučića. Racionalista i materialista u filozofskom smislu. Da, da. Kruški filozofiji i filozofskom smislu. On razume samo to opipljivo. Imate kod Ljube Simovića Boju na Kosovu. Ono kada Vuk Branković pokušao da objasni da i on ima viziju, ne samo knez Lazar. Pa kaže, kakav, ti imaš viziju, kakva je tvoja vizija? I onda on kaže, ne znam, Pelin je gora, sad ja ću prevesti da. Na ovo naše, ovo je čaša, ovo je podmetač, ovo je stok, ovo nije puno drvo, ovo je beli anđeo, ovo je zastava ustanička, ja sam, mislim, sve je na nivou... Pipljivo konkretno. Tako je. I on ne razume ništa, tu duhovnu sferu nema. Šešelje nema također, sa Milošem Kovićem bio jedan put magistratu pre mnogo godina, pričali smo o pravoslavlju. Vidite, mi smo izašli šokirani. Nema, koji pomogli su Srbi da budu i katolici. Pa to je taj sad racionalni pristup. Pa mogli su da je, ne znam, su krstaši ovde ostali. Da sad, to je sad to uslovljeno s materializam i determinizam istorijski njegov. Ali, znači, mimo toga oni ne promišljaju i ne mogu. Zato su oni zapravo biti levičari, da vam kažem. Oni su biti, zato su skloni totalitarizmu i autokratskom ponašanju. Imaju nekoliko izrazito levičarskih crta i Vojislav Šešelj i njegov učenik. E sad, to kad sam rekao, sjeđem sa govornici, nisam posljednji govorio, i vidim, Dimitrijević, čestitam, tačno ste ovo, racionalista i materialista, i vidim da je, pošto to prenosao i izbije svuda su neki, to je došlo do njega, jer je u nekoj emisiji, nije mi pomenuo ime, rekao, eto, pričaj o meni da sam racionalista i materialista. Ja sam onda dodao, on ne može da razume srpsku istoriju. Kao takav ne može da razume Kosovski zavet. Nije opremljen, znate, koliko da imate kompjuter ili kameru, da, koja nema rezoluciju da može da ovo sada, ili stream, prosto nema procesor taj da može to da ukači. Ja sam to sumnjao dugo, dobio sam na Svetog Jovana potvrdu da je to zaista tako. I zato nema ni viziju, suštinski nema viziju. Zato ono tim putevima, zato ono to je ekonomija, samo na tom. Zato on je pomešao funkciju predsjednika države, to sam isto sad rekao, mislim, u emisiji sa direktorom energoprojekta onog starog. To je to niskogradnja, visokogradnja, mape, čoveče si normalan. Mislim, nije to nebitno, ali kad sve svedeš samo na to, kad sve svedeš samo na pun stomak i na frižider, onda si izgubio ideju i pojam i solidarnosti i nacije i naroda
i duha i duhovnosti. I zaborio si da čovjek nije život, znate, pas laje, nahranite ga, pa je mirniji. Ta pas do duše traži malo i pažnje i ljubavi i tako dalje, ali mačka, zlatna ribica, ribica, bilo hoćemo kažem, životinja je životinja, uglavnom. Čovjek ima nešto više. Ima jednu dimenziju koja nije puko to, ovo je čaša, ovo je... E, ovi ljudi to nemaju, to morate da znate. To je, ja imam tu teoriju da samo oni koji su imali kosovski mit kao neku ideju vodilju su mogli da stvore i srpsku i crnogorsku državu kao obnovu, a oni koji su svodili sve na egzistenciju bili su večito raja. I tako, ali da vas pitam, šta je logika Poturice? A ne, to je to egzistencija puka samo... Pa čekajte, šta je, vraćam se, šta je logika Poturice? Da, materijalno, tako je, da preživi... da i čak da pobade, poboljša. A ne, ali mi koji smo imali kosovski mit, mi smo bežali u planine, mi smo bežali tamo gde je bilo sirotinja da bismo preživjeli. Jeste vi primetili? Da bi mit preživio. Koliko je, pa i neko samopoštovanje, nije to, ne mora da bude čak ni vezano za veru direktno, često jest. Dobro, to se jedno i drugo prožive. Verujte da je to pitanje karaktera i mentalnog sklopa intelektualnog profila, zaista. A da vraćate sve njegove rečenice unazad i oni imaju one tadićevske izlete da preumi naciju. Sjećate se toga? Pa imate onaj izlet, kaže kako je Murat veliki vojskovođa. Skoro da, sam pogledao. I sa onim veliki. Prezerom. Složi, veliki, veliki vojskovođa. Ali prezerom je govorio onda. Za nas koji ne shvatamo da je Murat veliki vojskovođa. Sad vidite to malo to, pa taj etika protestantska, radna etika, Max Weber, pa neću mislim da ga je površno čitao, nema veze. Slažem se. Ima tu, kad sve saberete i oduzmete i vidite odakle vode poreklo, i super, zapravo i SKU, gde je Šešelj bio član Saveza komunista, gde je prve članke koje je pisao, to su hvalospevi Titu bili, i to prilično onako pamfletski, pamfletskog karaktera, to su me neki ljudi pričali koji su to čitali i znali, da ne ulazim sad u to da ne otkrivam sve, jer malo nas je Srba, nažalost, pa upoznate se s jednim, s drugim, s trećim, pa se priča i tako dalje. Znači, kad vidite tu genealogiju njihovu, znači, Savez komunista. Pa radikali koji su ipak, nažalost, projekcija ljudi s kojima ste vi morali da pričate u pritvoru, vjerovatno, ili Damljan i tako dalje, znači službe. Znači, to je jedna levičarska provinijencija čista. Da se zauzme ta patriotska pozicija, ali kontrolisana, definitivno. Pa u tom šinjelu, iz tog šinjela izrastao je Aleksandar Vučić. I socijalizovao se u toj ideji, ja sećam, mi smo izvorno demokratska stranka. Kod nas u stranci zaista, ja kad kažem treba da im predsjednično, to nije fora da se ja izvučim, ja ono što imam da kažem, ali zaista donosim odluke kroz raspravu i argumentaciju. Mi smo nacionalna stranka, patriotska, nacionalistička, onom najpozitivnijem smislu te reči, ali smo zaista izvorno, a to je sad profil ljudi, demokratski orijentisan. Tamo nije bilo toga. Kod Šešelja je naređenje i izvršenje u stranci. I neretko ponižavanje saradnika. U tom modu je Aleksandar Vučić tako se socijalizovao, tako funkcioniše. Sve vidite vi to. Sve se kockice slože u tu jednu vrlo koherentnu sliku čoveka levičarske provinencije, autokratskog duha, koji nema nikakvu duhovnost i koji ne razume, suštinski srpsku istoriju ne može da razume. On je neretko, to je jedan put, ja to nisam nikad iznosio u javnost, dok nije javno on sam o tome pričao. 2017. konsultacije sa predsjednicima opozicijskih stranaka. Dejan Šulkić, potpredsjednik, još jedna devojka i ja odem. S druge strane, to su oni zvanični sastanci. Ne Aleksandar Šešelj, vidite. Lapsus, ali mogao je da bude i on, Vojislav Šešelj, Aleksandar Vučić, Ivica Kojić i bio je Selaković, tada je bio u predsjedništvu, ne znam šta, sekretar predsjedništva, recimo. Kamere iza čekaju, svi su bili parlamentarne stranke. I on mi kaže tada pred nama da ništa od Saveza komunista ovako organizovano nije postalo u smislu političke organizacije kao SNS danas. Ja ga gledam, mislim se prvo porediti svoju organizaciju sa SKU, nije baš sasvim zdravo i normalno. Drugo, porediti sa organizacijom koja je delovala u jednopartijskom sistemu, dakle nedemokratskom, takođe govori nešto o čoveku. Meni nikad ne bi palo na pamet da kažem novi DSS je organizovan kao SKU. Ništa bolje od SKU ili SKU nije postojalo do novog DSS. Pazite, da vam tako nešto izjavim, zapitali biste da li sam normalan. I da sam ja demokrata i s čim ja poredim, kako bih vam rekao. A onda on to više puta javno rekao. Pa sam ja to počeo da pričam onda i onako mimo kruga koji je bio tu. Hoću da vam kažem, imate još niz drugih izjava i sve zapravo potpuno se uklapaju u tu sliku koju sam malo pre delimično pisao i zbog koje
ja mislim da sa njim više nikakva, pritom nemam ništa lično, niti sam ljut, niti ga mrzim, moram i to da vam kažem, ja inače ne umem da mrzim, još manje ga volim, nisam ga nikad ni volio ni mrzio, prosto ovo je čista politika. Mislim da sa njim, ja sam u to 100% uveren, što opet ne znači da ne grešim, ali pošto ja sa svojima donosim odluke zajedno, ja polazim iz pretpostavke da sa njim nije moguće boriti se za srpske nacionalne interese. Šta više, mislim da je on glavna prepreka za borbu i odbranu srpskih nacionalnih interesa i sledstveno mislim da je njegovo slabljenje, odlazak, smena, glavni imperativ u toj istoj borbi. Ništa više, ništa manje. Samo za kraj, malo smo odužili. Izvinite, ja sam isto odužio. Ne, ali dobro intervju. Nego za kraj, to mi je jako bitno, to sam i pitao i mi, i bitno mi kad je pitanje patriotska opozicija, jer smo, pošto u demokratiji, nažalost, makar našo je bitnije da se izbroja, ne da se dobiju glasove u smislu na kraju, jer na to se je sveo demokratski sistem. Nadam se da je jedan danas to brojanje i ono što se stvarno osvojilo bit će skoro nula u smislu razlike, ali ajde kako je, tako se, da budemo i mi malo racionalni. Da bismo mogli da izbrojimo glasove koliko treba, potrebno je organizacije na terenu, potrebno je, ako je nešto što Vučić upravo kad kritikuje opoziciju, ili kad kaže nešto... Ne, kad kaže šta oni hoće, 25% izbornih mesta skoro nisu pokrivene. Možda je manje, manje, on pretpostavljam voli da uveličava uvek, pa je tako. Ali da bi se on pobedio, po meni mora da se pokriju, makar na lokalnim izborima. Šta će u narednom periodu i koalicija NADA i Novi DSS da uradi po tom pitanju, da li ćete organizacijalno se ojačiti i da li, pošto mene pitaju ljudi sa lokala, aj pite i mi i NADA, baš su mi to insistirali, pošto presu i Dveri i ova, kako mi lokalni mali pokreti koji su možda 30-40 ljudi, ali koji nešto znače... Nije to malo danas u Srbiji, sa, imate, to je ogromna cifra. Baš mi jedan kaže, nas kao malo ima 30, kako da... To je ogromna cifra. Pre izbora me baš pitao čovek iz Bora, ne Majdanpeka, kako mi da priđemo nekoj stranci, kako da oni nas uvažavaju, jer oni kaže, mi imamo lokalne probleme, sami ne možemo da ih rešimo, vidimo da nam trebaju političke stranke. Da li ste otvoreni za njih? Naravno smo otvoreni, a sad tu dve stvari. Prvo, ako Novi DSS jača od kad 2017. od kad se vratio, zaista jača u svakom pogledu, pa čak i glasački, odbrana glasova od pre godine i po dana u ovom kontekstu je zaista veliki uspjeh. Ja nisam zadovoljan celokupnom situacijom, što nismo promenili Beograd, ali za nas pod tom paljbom boriti se i zadržati birače skoro, eto 10.000 mislim nam je oteo, ali nevjerovatan uspjeh. Jačamo, mi smo izvršili smenu generacija u stranci, mi smo jedina stranka koja je sad već po dubini, nama je predsjednik odbora čovjek od 32-3 godine, predsjednik izvršnog odbora Ivan Jakovljević, mnogo novih ljudi je ušlo, sad po dubini imamo predsjednika Aranđelovca, opštinskog odbora Aranđelovac, to je gradskog odbora, pusto 30. godine ima Miloš Veličković, imamo takvih niz primjera, dakle sad već to po dubini ide vrlo dobro, da li ide lako, ne ide, nas niko ne finansira, nas ne vole ni zapadni mediji, sad nas malo više zovu, ali nas ne vole. Režimski nas također ne vole, kad su nas zvali, ali nas, mislim, mi smo svoji. Kad ste svoji, kad nemate podršku i kad ste stalo pod paljbom, te ste Vučićev, te ste Đilasov, te ste ovakav, te ste onakav. Mislim, mi pravimo ozbiljne rezultate, a pritom smo po prirodi temeljiti. Ja nisam s kom prečicama. Vi meni nikad niste videli da pravim neku glupost, da stavljam, kažem, crveni klonovski nos na, ili ono, na nos, da pravim neke kerefeke. Ste videli neki moj neozbiljan spot ili nema magičan štapić u ruci. Mislim, sad znate na što sve aludiram, a da svi na političkoj sceni, čak i Boris Tadić imao na TikToku, pa nešto, ne znam ste vidjeli taj spot, pa neće izlaziti ovo, pa nešto izađe, pa neće. Mislim, kako bih vam rekao, ne dodvoravam se nikome. Suviše ozbiljna situacija, demokratija, suviše zahtevan sistem i suviše komplikovana naša geopolitička situacija nacionalna, da bih se ja sada, ja znam da je to u duhu vremena, da je to trend, što bi se reklo, da to, ali nije na meni da se ja biračima mladim ili bilo kojim dopadnem zato što oni gledaju samo 10 sekundi, pa ja sam moram u 10 sekundi napraviti neku besmislicu. Na meni je da objasnim i mladim biračima i biračima u celini da je ovo ozbiljna stvar i da ne mogu da čitaju, to sam rekao opet malo pre na televiziji, ne samo naslov iz novina, nego ceo tekst. Da ne mogu samo 10 minuta ili 10 sekundi gledati neku glupost, jer je sve reality logika, nego da se udobe barem da pogledaju intervju u celini. Da, znači, jer ako krenemo svi s tom linijom manjeg otpora, pa ljudi, nećete dobiti ništa, dobit ćete narod budala, ja ne te pristajem da Srbi budu narod budala i ovaca,
koji će šišati, ko stigne danas na šiša Vučić, sutra će biti neka Amerika, neka Britanija, neko ko ima prosto medije, ko ima... Znači, mi moramo da izdignemo nivo. Lako je urušavati. To je najmanji problem. Ja neću da učestvujem u urušavanju. Nikad me niste videli da učestvujem, da uđem u emisiju sa idejom da nekog napada. Uvek sam ulazio u emisije sa idejom da govorim argumentovano o svojim stavima i da argumentovano kritikujem tuđe stavove. Bila je emisija sa Ivicom Dačićem na RTS-u jutarnji program u toku kampanje. Neko mi je rekao, razvalio si ga. Ušte nisam imao nameru da ga razvalim. On je prvi čovjek počeo da me prekida. Da nije prekida, imali bismo najnormalniju moguću emisiju. Pa na kraju izvukao deblji kraj. Ali sam je počeo. Hoću vam kažem, uvijek sam se ponašao odgovorno, temeljno, možda nekima dosadno, jer neko ko je navikao na reality, gluposti, ali meni je žao što su svi političari podlegli tome da se adaptiraju društvenim mrežama. Neću bre da se prilagođujem društvenim mrežama, jer znam da društvene mreže nisu dobre za politiku. Treba ih koristiti, ali ostati ozbiljan na njima. I treba objasniti preko mreža ljudima da kad je u pitanju barem politika, treba i oni da budu ozbiljni. Tu nema prečica, ljudi, nema prečica u životu, a kamoli kad gradite državu, to ne postoji. Prečica je varka, evo vi izabrali klov na Ukrajini. Mislim, uz dužno poštovanje prema svakom, ali čovjek je bio glumac, komičar, klovan, je li tako? Mislim, na Zelenskog. I šta su dobili? Kako bih vam rekao? Pa, ljudi, svako od nas ima odgovornost. Glasali ste nekad za Belog, meni dan danas sramota što je 10% mojih sugrađana, mog naroda, biračkog tela mog naroda glasalo za Belog Preletačevića, za Istok Lovna, za Foru. Čak i neki ozbiljni ljudi, ja sam pitao, neću ga citirati, jednog kolegu profesora na pravnom fakultetu, sada u penziji, pa zašto? Pa eto da zeznam vas političar. Pa kakav je to odgovor? Šta, hoće Beli Preletačević sutra da vodi pregovor o Kosovo i Metohiji? Će doći na belom konju možda u Brisel, ko iz spotova svojih? Mislim, ljudi, o čemu vi pričate? Pa nije, evo imate ustaničke zastave ovde, tako? Su sve ustaničke zastave. Smo mi dobili državu Kinder i ajto, nema tribine na kojoj to nisam ponovio. Pa je bio neki čegar, bila neka bojna Ivankovac, bio neki boj na Mišaru. Pa su ti ljudi se zezali na mrežama i Twitter bili ratnici, nema zašto to nije postojao, razumete me? Ili su i sukrali neku sablju, neku kuburu i neki bre ginuli. Znači, nije ovo palo s neba i nije država igračka pa da 10% ode za Belog Preletačević. Dajte ljudi, ozbiljite se, ja sve to razumem. Ali društvene mreže, može da bude zezanje na mrežama, ali na temama koje trpe zezanje. Politika i država ne trpe zavitlavanje, ne trpe neozbiljnost, ne trpe sapunice, ne trpe reality logiku. Pa jao, šta je rekao, ne znam, Boško o vama, vi o ovome, a ovaj o vama, vi, ko će s kim? 7 godina čujem ko će s kim. Pa ne zanima me ko će s kim, nego ko šta priča politički, šta je čiji program i ko se za šta zalaže i ko je iskren u tome, ko ima doslednost u tome, ili ti doslednost u svom delovanju. Pa kažu, koliko su puta me napadali, te ovaj, te onaj. Pa ja opozicija, ceo život. Mislite, nisam mogao da budem vlast? Mogao sam. Ali ja neću vlast po svaku, ja hoću vlast, ali ne po svaku cenu. Hoću vlast da bi nešto radio sa pozicija vlasti. Mislim, sam dovoljno dokazao i principijelnost i da su naši stavovi potpuno iskreni i da znamo šta hoćemo i kako hoćemo dođemo, da imamo ideje, nije to samo politikanstvo, nikada se nismo ni bavili politikanstvom. Znači, hoću da vam kažem, moramo svi zajedno da se uozbiljimo. Onda ćemo doći lakše i do tih izbora. I do, znači, jeste stvar u kontroli, mi jačamo i mnogo smo jači sada, jačat ćemo, ali to jačanje ne može preko noći, jačanje je temelj. Sad ću vam kažeti potpuno iskreno, malo smo se mi razmazili kao narod i malo smo neodgovorni. Čekamo da sve preko noći dođe neki mesija. Pa evo sad, mi sve, deo naroda koji veruje Vučiću, imate ih koji veruju zbog medija, i on ume da bude ubedljiv, koliko god mi znamo da je to sve laž, ali ne moram ja da razmišljam, evo, ima ko razmišlja o nama, imamo tatka na Srbiju. Tatko na Srbiju, Aleksandar Vučić. Pa ista je logika ovih Evropljana koji kažu samo kad dođemo u Brisel bit će sve dobro. Neće ništa biti dobro. Jer ovih kažu moramo u Moskvu. Pa ljudi, naša država, naša odgovornost. A naša odgovornost ne znači odgovornost jednog čoveka. Neko može da povuče, ali odgovornost svih nas. Moraju da znaju kako glasuju i moramo konačno da shvatimo da se ništa neće promijeniti dok se mi ne promenimo. Ja se vraćam uvijek na iste primjer u svojoj zgradi. Ja jedini u saleta, u prizemlju, te Pavčević Aleksandar, ali ja pa najviše i njega povučem čistim ispred zgrade. Ja sam na 3. spratu. Čistim da bi bilo svima lepše. Zalivam te biljke, nosim s 3. sprata onaj balon petolitarski, da zalijem. Niko ništa. Pazi, počeo od toga da je. Niko ništa, to na paspaljiva priča. On sređuje, komšije prolaze, ja zdravo, srećan rad, otprilike. Ljudi, pa ne biva. Odgovornost za dvorište ispred moje zgrade je odgovornost nas koji stanujemo tu. Mi to treba da, a onda ćemo doći do odgovornosti za državu. Zašto vam ovo govorim? Nema na foru boljitka, nema preko noći. Evo, ja se tačno znate kako će biti politički život u narednom periodu.
sad je to Nestorović, pa će to biti Zvezda Padalica, kao što je bio u nekom trenutku ovaj Saša Janković Zvezda Padalica, bila Marinika u jednom trenutku, bio i Radulović u jednom trenutku, pa će se pojaviti neki Savo Manojlović, koga projektuju, koja ovakav i onakav, nećemo što ulazimo u to jedan svoj stav njemu, pa će to biti Zvezda Padalica. Ljudi, nema na foru. Sutra dođemo u Evropsku uniju, što se neće desiti, ja sam protiv toga, pa neće biti ništa bolje preko noći. Znači, naša kuća, naši problemi, naša rešenja svih nas. Znači, sve je stvar procesa, stvar vremena dugog trajanja. Ja znam da to ljudi ne vole da čuju, ali ono što meni Siniša Kovačević rekao u prethodnoj kampanji na Utisku nedelje, pa ja ne mogu da čekam, ja imam jedan život. Pa ko te pita za tvoj život, nesreću? Pa nisu nacionalne stvari, se ne mere životom vašim i mojim i vremenskim trajanjem naših života. Mere se generacijski. Pa ovi su nam ostavili nešto, ljudi. Pa da su oni smatrali da treba napraviti nezavisnu državu za 2 godine, ne bi napravili nikada. Nema, znači, mi smo narod na ovu ruk. Ima to svojih dobrih stvari. Ali moramo konačno da naučimo da strateški razmišljamo. Naš odnos prema vremenu nije... E tu su zapadnjaci dobri, jer su hijene. Mi smo mogli imati taj fatalizam pravoslavni, imaju to i Rusi. Mislim, nije to pravoslavni, nije to pitanje vere, ali imamo to slovenski, tačnije bi, bi bilo slovenski fatalizam. To imaju Rusi, to imamo i mi. To nemaju Česi, koji su mnogo više, imaju tog zapadnjačkog duha. Znači, ako je nešto dobro, uslovno rečeno, na zapadu, to je da imaju taj vrlo jasan odnos prema vremenu, da se stvari rade etapno. Pogledajte Kosovo. 90. počeli da podržavaju separatizam, 99. agresija, 2008. secesija, evo sve na 10 do 15 godina, evo sad je sazrelo iz njihove perspektive da priznamo secesiju. I tu su blizu, pošto je Aleksandar Vučić to prihvatio. Znači, nije to pitanje mog života. A ja se borim za sve suprotno, ja se borim za veliku Srbiju. U svakom pogledu veliku, neću sad pričati o tome, u svakom, od kulturnog do svakom pogledu. Neko ostvarim deo te vizije, pa će bitno da vaspitamo ljude da to bude cilj svima, pa ćemo doći do toga. Da li za 150 godina, nije bitno. Imamo mi vremena. Svaki narod može da ne umre ako ima volju da ne umre. Danas je 5, 6, 7, 8, 10 miliona Srba. Ako zacrtamo nas bude 50 miliona u narednih 100 godina, može. Koliko god to bili demografski trendovi se najteže, najsporije menjaju, može ako imamo volju. Zato je bitan identitet, zato je bitna i vera, zato je bitna nacionalna sinteza, jer ti sinteza nacionalne istorije. Sve u mom programu, u mojoj viziji je povezano jedno s drugim. Znam tačno što radim i znam tačno što hoću i kako hoću i znam da ne može preko noći. I molim i građane i ljude koji nas gledaju iz Srbe da ne veruju sad će. Ja evo, garantujem, ti poput, ne kažem samo Manojlović, dajem kao ilustraciju, može bo neki drugi da bude, se pojavi među vremenu. Nema toga. Gradi se polagano. Odgovorim na pitanje od kog smo krenuli. Na lokalu. Na čim mi radim? Otvoreni smo. Ali i ljudi s lokala često im stranka bude kao sredstvo. Ne, birajte stranke čiju ideologiju delite. Čiju ideologiju delite. A ne danas je ova jaka, sutra ova nije. Ja znam koliko je ljudi kod mene 2017. kad sam preuzimao stranku, prelazilo u Narodnu stranku. Delovalo da će to tad nešto biti. Ali ljudi ne razmišljaju, u tom trenutku to bilo jače, mi smo delovali mrtvi, bili smo mrtvi. Ali ljudi ne gledaju procese, ne gledaju ko vodi, kako vodi, šta stoji iza koga, šta je neka perspektiva. Pa ljudi, to se radi u fudbalu, onaj scouting, kad neki gledaju klince, pa ocenjuju da li ima perspektivu taj momak ili nema da bude sutra u većem klubu. Pa ako se radi o nekom glupavom fudbalu, da tamo se radi zarad para, a mi ne radimo u politici. Nego sve postalo, e sad je ovaj dobar, ima možda para, kod njega idemo kod njega. E sad ovaj, ne može tako. Gradi se temeljno, a da bi se gradilo temeljno, ne može brzo. I ja tako funkcionišem. I ovih 5% što smo odbrali rezultat nije plod slučajnosti. Nije plod slučajnosti. Verujte da nije. Mnogo je rada, mnogo je truda, mnogo je temeljnosti. Ja verujem da to može samo da raste. Ali može i da se desi da se Srbi predaju. A ja sam, meni jedan put, izvinjam se, mnogo sam dok zaista, izvinjam se ljudima koji nas gledaju i vama. To mi Gale Marković jedan put rekao, da mu neko komentarisao, plaši se samo mnogo traži od građana, zahtevan. Jesam zahtevan. Jesam zahtevan prema svojoj deci, ali puno i dajem. Puno dajem, ali puno tražim. I tražim, evo recimo, tražim kad se čita, kad izađe vest, da se ne čita samo naslov, nego ceo tekst. Ja ne mislim da je to puno, mislim da je to elementarna stvar. Tražim da kad ste kontroler na izbornom mestu da budete zaista spremni da ne se pobijete, nego se svađate da kontrola bude puna. Tražim da se shvate neke stvari, to, procesi, da ništa neće ići lako, da nešto neće ići preko noći, da budemo malo... Znači, jesam zahtevan. Malo, u ovoj emisiju sam završio, hoću narod zmajeva, ne narod ovaca. Nije meni nikakav guš, mi ne bi bio da vodim narod ovaca. A hoću da vodim, u demokratskom smislu. Koliko smatrate da valjam? Kad ne budem valjao, birate drugog. Ali, znate, treba biti ponosan na svoj narod. Ja jesam.
ali da bi bili dalje ponosni, još ponosni, moramo i do ove generacije da izvučemo maksimum, a za sad mi se čini kao da smo prilično slaba generacija. Ovo, sa posljednjih 10 godina se pokazujemo kao prilično slaba generacija koja je povjerovala u te materialističke priče, gde je jedino važno, ne kažem da nije važno, niko nije svetac, Dejane, svako treba da živi od nečega. I nema, ja sam naput rekao, nema puno dostojanstva ako ste u ritama. Ako ste u ritama, gladni, nema tu ni puno samopoštovanja i dostojanstva. Znači, bitan je i pun frižider, bitna je i matera, ali ne može se sve svodi na to i svede na to. Ako ste sve sveli na to, to vam je siguran znak da ispišete jedan slava naroda iz istorije. Da ga ispišete iz istorije. To je rizik postavljen pred srpski narod i samim tim da ne opstanete. Pazite, narodi su nestajali. Palo Rimsko carstvo, i to često kažem, pa neće narod da nestane. Znači, mi smo već kritički u demografskom, biološkom smislu, u kritičnom smo stanju. Ali, zato se vraćam, i ovim zaista završam, izvinjam se ja, svaka borba je borba volje. Svaka borba, i vaša lična, moja lična, budete, ne znam, najbolji novinar, je borba volje. Dok imate volju, to je glavni preduslov, nužan uslov da nešto napravite. Nije dovoljan, ali bez toga ne možete. Narod mora da ima nacionalnu ambiciju, ne samo punog frižidera, nego da bude pripadnik naroda koji sije u svakom pogledu. Da li to može preko noći? Ne može. Zahteva temeljit rad, rekao sam jednu stvari konkretnih iz programa, zahteva da napravimo ozbiljnu školu u državne uprave, da formiramo elite, zahteva ozbiljnu vojsku, zahteva ročni sastav da se vrati, zahteva drugačiji televizijski program, zahteva drugačije medije i da ne nabrem dalje. S time ćemo završiti. Izvinite. Našta? Znači, imam profesorski tu profesionalnu deformaciju da malo se raspreču. Ne, ovo je misle i tako da ljudi trebaju da kažu ono što imaju u sebi, a ne da prikrivaju. Ništa, hvala vam Miloše što ste bili gost naše produkcije i nadam se da ćemo se malo češće vidjeti iduće godine i da ćemo najzad krenuti u pravom pravcu, u smislu da nam 2024. godina bude prekretnica, da bude bolja od 2023. a ne kao 2023. da nam bude gora od 2022. Kako radili, tako nam Bog pomogao. S time da završim. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Intervju, produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petac Zlatanović, s nama je bio predsednik Nove demokratske stranke Srbije, gospodin dr. Miloš Jovanović. Za narod, za Srbiju ove godine u Prizrenu pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.